se prima di uno stato non lo so però perché direttore non prendi tu le e poi non mi sono un altro grigio sono dal posto di andare no ma quando non li con le persone ma te ho ne capito direttore però te muoi staro mi si sono preso sto ma te ci hanno preso sto sacco un ciasso e balli nicola mi ho te opono una cosa mi blame Nice shit. Dai, dimmi se andiamo a start alle stream. Dobro, stigo il primo link, che nice. Notificazione bez. Ovo je trojak tako ono. Normalno prođe duže, ne znam iz kog razloga, ali da. A inače, ujutro mi stiže i kod tebe i kod drugih streamera, ono kad mi lupa, ti si to stižu mi notifikacije, ne znam. Sa što je? Stajke. Ne znam. Gdje sam odletao to. Evo, čekaj da zvim, kako se čuje ovaj stream, Rocky? Sada ću ti kazati. Ljudi, dobrošli si na stream, reći joj dobro jutro. Malo sam ljudi onako energy off trenutno, mora sam malo se razvodim. Clean ide? Da. School se čuješ ovdje? Ne, igrice, se čuje igrice, normalno. Evo, normalno. Da, normalno, mislim onako povedike, ne mogu da čujem ide. Pa da, da. Nice, dobro. Znači, ajde podarimo neke pozdrave, Hani pozdrav, Miksa pozdrav, samo da im ljudi koji tu još. Taj Beglin da se uzme, ljudi iskreno vredi, vredi. Koji to? Onaj od Klavera. Mislim, ljudi, nemojte me pokušati shvatiti, ja nisam, ja nemam prestup sada od e-boxima koliko onako. Zato što sam ja te V-boxe dobio, razumim. Znači ono, po meni je vredio što je predobar. Ne, nije mi pukao pamet. Oh my god. Ne, ja sam očajan. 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 Ljudi, pišite samo da vam se čuje normalne igrice, pošto sam fiksao sve za audio settings u OBS-u, tako da... Samo mi napišite da li je to to, da li se dobro čuje. I veliki pozdrav za sve koji su ušli na stream. Ljudi ono... Sad ću ja polako ljudi sve da ispričam. Šta, vidio si da flikam, a? Ono gledaš, probaj sam. Ljudi, dakle, želio bih prvo svima da se zahvalim na velikoj, velikoj podršci, ljudi, onako, najveća podrška, bukvalno, ja mislim i do sad na kanalu. Ne, nešto stiče viewera, ono, vi uvek dođete, uvek podržite, na to sam, ne mogu da kažem, navikao, ali ono, to već znam da ste najveći. Ali, ljudi, druga fora u pitanju... Family? Oh! Family, ali ću sam malo da se zagrijemo ovaj. Ne! Ja, da si... Vidio sam šta si radio, znaš ti to? Halo! Imaš shield ti, ne? O, ne, imam nego onako. E, nećemo mi te kreti fore da se ne pije shieldovi. Najjače, ljudi. Ozbiljno.
Sensitivity metnite na 9.0. Znači kao moderator, jedno s njima obraćam. Spremam se ljudi. Tako da, ljudi, da želim da se zahvalim bukvalno onako svim ljudima koji su juče bili onako aktivni na Instagramu. Vidjeli ste tamo da je bio neki giveaway, to će biti izvlačenje, ne znam nijako od koga. Nisam ja upućen još u to, ali ono, ja sam radio moj deo posla, stavili smo ljudi za giveaway 5 battle passova, da ljudi koji jednostavno nemaju battle pass ili nemaju možda trenutno cash da mogu da ga uzmu, tako da ono ljudi, namenjeno je to bilo prvo za vas. Draw player. Ne, meto, ta što nogi. Te što nogi. Ne šeli. Oh my god. 32 sam pozdri. Da. Znaš ti Roki da juče, ja sam ljudi juče na Instagramu imao, ne znam, 20 objava, sigurno onako, mislim 20 storija, razumete ljudi. Tako da ti ljudi. Da, to sam vidio. Koliko imaš FPS-a, ne znam, nisam igrao previše, vidio sam par gameova juče u areni, ono, lađare, razumete ono moje. Vidio sam da ima nekih novih ganova, danas ćemo to zajedno da pogledamo. Tako da ono, udarite svi ljudi like, da uđe što više ljudi. You so dead, yep. Neće. Ovo što mi poziva. Ne, mislim. Did I just get shit on? Nah, yes. Okej, ganovi su sit sem pampa. Šta sit? Na kontru sit. Shit, nisu shit buraz, nisu. Ljudi, takav je Fortnite community jednostavno da ljudi odmah onako reaguju loše. Par mojih friendova je će reaguju loše, ali ja ne vidim razlog za time. Ja sam zadovoljan ljudi što se najzad onako promenilo malo nešto u igrici, razumete što nije sve svaki dan isto, brate, ono, smorilo je, brate, iskreno. Ne, nisam te prefireo, bro. GG solo. Brate, meni je sezona vrh i meni, ljudi. Meni, ljudi, iskreno predobra sezona. To sad ima neke priče, ljudi, što svi streameri će reći, oni veliki, oh my god, season is god, season is god. To je okej, ljudi, zato što ono, prvo su oni provi i oni će se brzo snaći u tome. Oni već sad grinduju, a da mi to ni ne znamo. A drugo... A, ne možda me tu hundred pumpa, GG. A još jedan fight, Roki, pa idemo duo, a? Ja sam već zagren. Tako da, eto ljudi, udarite svi like, sub. Svako ko je na online nastavi, eto gledajte mene kako igram prvi put novu sezonu. Tu je moj brat Roki, ljudi, tako da ono, da, online. Ok. Morim se već, sam kvot. Mislim, ne znam, ja sam juče onako baš izdominirao arenu. Ne znam, vidjet ćemo. O! Bro, what is that? Nice, it is. Ajde, idemo. Back to the ball. Pozvao da team manager. Nice, Matija, nice, bro. Dobrodošao. Ja sad gledam tebe, imam čas, najs, brate. Ljudi, šta je fora sad? Evo, gledajte. Juče, bukvalno onako, je bio, ne znam, brate, god ovaj item shop. Šta je ovo? Opa, nešjača kaopa. GG, dobar dan, dobar dan. Tako da, ljudi, juče je bio baš onako god. Svako ko nije još uvek launchao novu sezonu, mogu vam reći da je onako brutalna, iskreno, mnogo drugačija nego na ono što smo, mislim, ono što smo navikli. U kom smislu, ljudi, vidjet ćete sada, nećemo landati Kregi sad ovaj live, to jest nećemo ceo live, možemo landati negde drugde, ali čisto prvi game, zato što ono, iskreno, ne snalazim se predobro na ovim mestima. Tako da, ne znam, u gameu sam 198 dao s epic pumpom. Mislim da je 189 mixa max damage, brate, iskreno. 189. Da, 189 mislim da je max damage.
Je li istina da damage, da, ne de, purple pump, ljudi, ne de. Rocky stavi ready. Ljudi, ako možete, ljudi, da odete u item shop i svako ko uzima, kako se zove, čekaj, what the fuck, yo, opet ćirilice, ljudi, što radim neke projektne rade. Znači, ako možete da ukucite ovaj kod, ljudi, puno, puno znači, ovaj, juče je gomilo vas uzelo Battle Pass, ove brutalne skinove, vidite ovaj backlink koji trenutno imam. Evo, ovo, brate, ljudi, znači, ne znam, to je Lucky Rider, ne znam da li je danas u shopu. Jeste, mislim, jeste, jeste, danas isto u shopu, GG's, imamo ti ljudi Leviathan X, ovaj skin, ne znam, bolestan, tu je ova Sarah Connor, nice, ovo je dobar combo, brate, actually, igrat ćemo to posto. Isto mogu dobar skin. Da. A u shopi. Nice. Koliko damage daje Legendary Pump, mislim, van pumpa Legendary, ali ljudi... 203. Mnogo ljudi su u fazonu, ono, e, brate, ne može da vam pampa, kakav shit, kao na primjer Rocky što jutro zbio, oh my god, shit, shit, mislim, ljudi, ono, vama lik da da 190 damage, ono, iz najobičnijih shota, mislim, ne znam, to je previše iskreno, ljudi, jel, vi kad igrate ozbiljan game, znate što znači da vas neko vam pampa, onako, ja nikad nisam bio za to, ja sam bio za to, ljudi, da se pump stavi da dila 100 damage-a, samo 100, da ne može ništa više, ni manje, ni više, razumete, ja sam za to, onako. Mislim, dobro, ne manje, ne više, ni ono. Od 70 do 130. U glavu, ono. Zato što je 200 previše, evo. To je neko moje mišljenje. Craig je? Okay. Da, da, Craig je tamo negde. Tamo negde, neće. Dakle, idemo. Idemo, legendu udariti, svi like. Alo, ovo me podsjeća ljudi na... Vidite ovo, Rocky više u travu odi to. Podsjeća me na onu sezonu kad sam pop-off-o sa streamovanjem, sa Štarkom, znaš? Baš nam podsjeća hard, vred. Znaš kad je bilo brdo ovdje? Tako. Da, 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 znam. Oh my god. Idemo, ljudi, jako. Da idemo kakva je nova sezona, ljudi. Prvi game na streamu, by the way. Idemo. Holy. Mislim to kao zove set se game, kad smo basili 35 kilova, ja ti jedim. Da, da, da. Mi smo dominirali hard. Smo kontestani, jesmo, nice. Idemo. Ljudi, sad ćemo isprobamo oružje, ali... Znaš što, zato što ovdje ima onaj leđi chest ispod tamo ove kuće. Znam to. Jel to uvek takav chest, stalan kao? Dosad kad sam nam do, uvek je bio to, sad ne znam. Lama ode bro, ne može, sad su odmah reguliši stvari. Ode lik na meni. Evo ga ljudi, shotgun. Ne, on nije shotgun, najče, ali ja uvek mislim... Vidim. Ha, kid je ovdje. Ja nemam ništa sa SMG-a da znam. Evo ga shotgun. Chill, chill, Rocky. Jel ti treba help? Ja, trebam, ne trebam. Pazu sad, ne, ima spaz, brat. Spaz? Da, on je landao direktno na chest, da, da, da. Oh my god. Oh my god, what the fuck, spaz. Kako je on našao? Player ti spaz da bio, brat. What the fuck? Ok, nisam znao za taj chest, brat. Nice. To je malo iskreno OP. Pa, onda je direktno na chest. A, taj chest je uvek tu, šta ili... Pa, dosad kad sam ja blendu, uvek je bio tu. Sad ne znam da li 100% ili 75%. Da, da, da. To je 50%. Wow, ali zlatni spaz da se nađe iz tog chesta, what the fuck. Može i rocket, može sve, bukvalno. Da, da, da. Dobro, ok, to znači da nema ovih OP mesta, nego ono... Može se landa da će... Oh my god, gledaj combo jebat. Oh, let's go. God combo actually, god combo. Jebi ga ljudi, mislim ono, GG, jebi ga. Mislim, lik imao spas, sad da kažem. Lakti si stream ljudi, 300 ljudi na stream ako možete. Idemo ljudi, ispravamo sezonu, još uvijek nisam imao prilike jer me lik vam pampo, najjače. Tako da to kažem ljudi, vidite kako na primjer u gameu kada se neko onako udari odmah 130, 150, nije uopšte lep osjećaj. A dok svi žele ovako da pump bude OP, tako, eto ljudi, ne znam, lik našao pampu često, da, našao je spaz zlatni. Jebi ga. To ga još pogodi, 4x37. Ma ne, ja ga nisam vidio, razumeš, moj sound je bio da je on bio kod tebe, razumeš, i onda mi on samo izleći na sidejump i vam pampam na sidejumpu. Mislim, nije neka nauka sa zlatnim spazom, realno. I trebali bi da izbate bombo, vrati, previše si dobio bombo, ne znam da li si primijetio s ti par gameova liče, ali vrati, skoro svaki čas sada bi bombo. Da, da, iskreno je bolest. Okej, okay, ajde idemo. O, oh, nice, hot drop i Craigie. Može, može. Spaz najjači, pa jeste ljudi, jaki. Mada onog.
dosta gunova može sada deala oko 100 damage. Sad ćemo nemo ljudi. Meni se sviđa iskreno. Meni je lever bio bolji shotgun. Nekako realni nije prosto. Ne može prestati ni jedan tu. To jeste, ali slušaj, mnogo je mali damage isto deala. Meni je super golova. Ja sam deala po 20 svaki put. Da, ovi likovi znaju da je ovaj čest. Da. Ma sva potivno. Oš na meni? Ma, aj na kući, volim sva. Ja ću landa samo pod čest. Lande, lande dole, dobro. Što sam dobio ja? Bombove. Dobio sam ovaj neki rifle, šta? Zaboravio sam kako se zove. Da, čestito, mislim da smo postali. Nice. Big shield, ja? Klik dobije legend, spodija P90. Dobra, da, njega je baš onako htjela. Meni je charge bio najbolji, pa dobro ljudi, bio je charge, okej, onaj. Šta znam. Evo koji shotgun, Rocky, dođi. S ovim se zaleti, jel? Pa, ja imam već ovaj main shield. Na dva metra. Au, brati. Mi smo na hajtu. Evo, prozvam nešto. Ne znam što oni rada, oni se nešto gube. Kako radi ovaj bow, ljudi? Bow eksplodira? Prije, strefi ping, 1k5. Dead fight. Dead. 1 kill. Dead, dead, dead. Imam mene pa dead. Nice, viš nisam imao ammo, nisam to ni vidio, bro. Što je rifle, što je to? A ne, neće to, neće to. To je kao onaj prst, ali on nešto ne radi. Nešto ne radi, nešto jedno. Nako se uzasim ti maybe. Da, imam. Jer, bukvalno... A ne, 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 imam jako malo ono. 40 imam igrati. Imam P90, jedino se sam toga. Evo ti ode, evo ti ode, vidi. 20. Ljudi, GG chatu, bili smo prve likove, najjače. Wow, kako mi se sviđao, ali ne znam ljudi, juče kad sam igrao svojim gunom, tu su oni na mainu. Ja na fightu. Evo, gledaj s mainu. Ode na meni, Rocky. Dolazim, dolazim. Nešto je bilo, ajmo gleda s mainu. A ovo editaju na prvo, ovi nemaju ruke, bro. Krakan, 18 fight. Bravo. Cile? Cile, cile, idem se, idem se, idem se, idem se. Okej. Veri, veri mi nas, veri mi. Okej, sam malo sam meni, to su biti najsak. Ups, ubox, ubox! Oh my god. Rekam? A, što? A to neki se. Nije, ne, nije, nije do toga, nije do toga. Aj, gdje. Dobro, nije do toga, ja sam njega mislil, nisam ga ni vidio, nije bio glas. Dobro, pobudi 100 krat. Kako, al... Lik je bukvalno prošao pored mene dok sam ga full box, nisam znao da je mombo. Nemaš build, nemaš. Nemaš reload. Oh my god. Da, dva metke imam u shotgunu. Što ti je takav zvuk? Ne znam, brate. Ne znam što je takav zvuk sam. Sorry, off chance. Udri auto, dobit ćeš mehanizm i onda pretvori taj shotgun u pump. Znam ljudi, znam za to, nego ono... Baš mi je sve jedno što ono, ubi bi ovog lika, nego je pojenta što me lik, ovaj, meni je normalan zvuk, pa većini je normalan zvuk, ovaj, ne znam, neki meni. Ljudi, lajkite si stream, sabajte se, koristite ljudi moj kod u item shop, ako vam nije problem, znači puno znači ljudi, ono, to mi daje motivation hard da onako grindamo i da streamo ovako rano ujutru, ljudi, ne znam, niko normalan ovo ne radi što ja radim, najče, spremam se. Idemo. Važi, ja duže. Ljudi, znači što je fora? Fora što ja kad sam full boxo lika, on je toliko loš da se jednostavno spawnu u mom boxu, razumete? Ja to nisam ni vidio da on prošao pored mene. I onda sam ja njega misio roki, znaš, ja njega da sam pogodio bi njega ubio lagano. Ja njega sam malo dubio May Aron dok je on mene pucao s onim shotgunom, tako da ono, meni je... Ne, ja bi pogledao 94 kve. Ali najviše ima ovog pumpa ovdje. Da, to je shit, treba se reloaditi. Vi, 113 dealom, nije loš, mislim. Dosta to damage da vodi deala 90, jak je shotgun. Vidim kako gađa.
Zašto ide voliko ljudi ovaj u Kregi, nije mi jasno. Pa ne znam da li sam imao u Kregi taj čas, nisi to. Pa ja ne znam, red. Baš ih puno. Mislim da ima samo u Kregi. Da. I ima šanse da se dobije Rocket koji će biti kontestan u turnire, pošto Rocket su izbacili s ovog mesta ovdje. Ćeš mistiti da? Naš. Mistio, ajmo što mi ću možda. A igra sam joj će mistiti, baš je bilo easy. I ovdje isto dobro mesto, mogu možda kupiti spaz Epic. Aj, to dobro sve. To je nešto golda i to ono. Da, da. Kako ti se čini se zona? Čini mi se sjajno, već, sjajno. Samo malo da se otkrije meta i to je to ljudi. Ja nisam lik koji će ono da ljudi ne mogu da plačem prvi dan, ono kao, shit sezona. Iskreno, ne sviđa mi se što nisu spalili mapu, jebi ga. Jones je morao ljudi, neće mora. Aj tamo na onaj opozit, house. O! Krasno, ima sam ovo sam kao. Dobre, 20, neko, znaš sa koje daljine, brate, ovo je god. Ti chillaj tu, Rocky, ja pijem vik. Da, pijem mini. Sad ću ja njih da nabodem. Ljudi, ste ili 20 sa 500 metara, brate? Ne znam koliko sam, o ne, meni je koliko on lak. O, nice, smart fish, dobro, sad se reguliše. Idemo. Uvijek izbog mene. Mi ovaj će se dovolj. Idem je na high gore. Okej, ja gledam za high gore. On je zašao, ja mislim. Ne, nije, to šao mi ne. Pa ne, nego je otišao dugo. Ovdje si spomenuo, Rocky, je spomenuo. Okej. Ja kraučam, idem odzadu. 99. Nice, drži se, evo ti ovdje slurfiš i 2 milije. Isto zmija mi. Okej, ubili smo jedan team, nice. Šta je ovo, revolver? Imamo ovaj revolver, kako radi? He, ljudi, najče sam jalo, ja samo prozivam ovaj shotgun, ja ga samo igram, ljudi, jebi ga, dobar je shotgun, iskreno. Mnogo mi se sviđa. Ne znam, ljudi, stvarno ne znam šta je s ljudima koji prozivaju sezonu. Naprimjer, bube i tako liko, ne znam stvarno šta je njima, ono. Mislim, nešta je njima. Ja, neš, ali on ih ubija, on ih šita i oni dalje prozivaju sezonu. Mislim, ne znam. Da lik neće promeni mišljenje, ne znam šta je, ali... Meni se pre hard sviđa, brate. Pre dobro. Ono, malo... Malo te tera da razmišljaš više, onako da polako igraš. Oh my god, 90! Vidao sam. Bajt. E, ljudi, odmah reloadajte s ovim shotgunom, ljudi. Odmah. Znači, odmah reloadaš. Ja sam uzao najrafalni. Sad te im uletim u pati. Ajde, holdom. A, palio sam. Mora reloadom. Ajde, još da se. Pazi, rodi. 90, 1 kp. Nice, bro. Evo ga i ja, brate. Ovaj shotgun čak i nije loš, brate. Nije loš, ma. Kažem ti da nije loš, brate. Ne, ovaj refal shotgun. Ma nije ništa loše. Sve su balansirali, brate, iskreno. Dobro je sve, brate. Nego nije mi jasno zašto neki ljudi prozivaju shotgun, ono. Usporenje, jeste. Znaš što je loše? Ha? Što ne može AR se dobije šesta, nego, brate, moraš da ga kraftaš. Iz AK ili koji je već... Dobro, to jeste, da, ali ajde da sada da kraftamo nešto. Kako se ljudi krafta? Odete na gun, odete na crafting i vidite, ovdje piše da treba 4 ova, znači, evo, jedan ovaj daje, jedan kamion daje 2 ili 1, ne znam, ćemo da ima. Jedan kamion daje 1 ovaj za kraftanje. Okej, znači, treba sada da idemo do sljedećeg kamiona. Tako da, ono, ne znam koliko možemo misliti da se iskrafte iskreno. Evo, gledajte što sam našao ovdje, šta je ovo? Znaš sam zeleni, može. Nice. Zeleni, znači ljudi, kad imate neki gun tipa zeleni, to sam ja juče skonto, on može samo da vam upgrade, ne na zeleni pump, nego ja mislim da on upgrade na epic pump. Na plavi pump, da. To ću da kažem, za jedan level više upgrade, ljudi, razumete? Evo ga, ljudi, znači idemo sad da razbijemo ovo. Časti familija, vridemo. Ljudi, idemo da vinemo, ljudi. Sad kad nabijemo spazove, legende, ej, pa znači bit će... Nijem 6 mini 2 big. Evo ljudi, onda razbijte auto. Već sad, braćo. Znači, hoće.
Uživi shotgun jer ima samo dva metka. Evo ga, dobili smo jedan. Pa da, i dva metka ima. Dobro, znači imamo sada... crafting... Oh my god! Imam spaz, to je to. Gledaj sad ljudi. A, mora se ogradite kad craftate, da. Mada nema snajpera, tako. Evo ga, imamo spaz, to je to. Ljudi prozivaju craftanje, ljudi prozivaju ono, mislim, jebi ga. Pardon, no, jebi ga ljudi. Ne znam. Hvala, hvala. Jebi ga, ću sam Rocky ironija cijel trening, brate, na bazenu. Znači, dobro mi nije, brate, samo kijan koret. Šta je bilo sa majkom? A, nemam pojma, brate. Stvarno ne znam šta je bilo s majkom. Nije ništa bilo s majkom, nego sam otvorio donation za moj mikro. Ajde, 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 idemo. A, brate, imamo spazano, najjači smo sad, ali. Glavne, velike glave. Malo kopiraju Far Cry, ali dobro. Ne znam, Beki, nisam igrao Far Cry, ono. Uglavnom mi se sviđa, brate. Da, i tebi se sviđa, super, brate. Meni se ne sviđa samo što se spaz prelako dobija, pa dobro, brate, nije baš prelako, ono. Frog. Evo ga, frog. Ja to ubijam sve, znaš, neće. Ma ne, nego frog, bre. Ma da, pa vidio se. A ne, vidiš, vidiš kako je Bloom loš, vidiš, nema ljudi da ti da paid in quality. To je fora sad, ovaj se znam. E, mi imamo M-ku, brate, mi imamo jače. Znaš koji no kenderi, bro, znaš koji no kenderi. Da, spamo je naš kako, jedna gdje 40, ali ne možete. Čele, čele. Pijem mini i big. Ovaj se tuša. Ne, ne, čele. Ja dole, healam se, pađi. Samo chill, samo chill. Baksu se. Ja sam jednog krekao na... Evo ga! Debil! Dead, dead! Bravo. She loves neck. 80 dobio, ovaj. Idem. Pol baksu nije. Jaka pe! Nice, GG's. Idemo u vodu, nemoj pilaš dole. Što je ovo, Stark gun? Najče Stark gun. Rednja, ljudi. Okej, chilla malo. Moja arena points reseta, da, to je jedino shit malo, ali ono... Jebi ga, mislim, ljudi. Ja sam davno skontao foru Epic Games, ljudi. Vrte se tu milioni, brate, voli njiku, onako... Ja ne znam šta je njima bio problem da vrate staru mapu, brate, najzad, onako, posle dvije godine, ono... Ali dobro, morat će još 3 mjeseca s igra. Gdje je žaba? Dođe vam. Dođe vam, dođe vam. Haha, spram se, ljudi, najče ubijem žabe. Frog nakon wintera bih ga vratio su Fortnite. Da jebe da. Čekaj, znači to se krafta kako ono... Idemo ovako? Ne, ne može se krafta, jebi ga, znači. Morat će naučit što se šta radi, brate. Iskreno ne znam nija ono. Što je bot jebote, što se on loži ovdje? Ovo je novi land spot u solosu. Alo sine. Znači alo. Revolver, a? Ši bro, ako? Ovo ovdje ima test. Da. Ljudi, lupite svi like, svi sub, ako možete, koristite moj kod u item shopu, piše na desne strane koji je kod. Ako kupujete Battle Pass, ljudi, ili tako neke brutalne stvari, pošaljite mi samo na Instagramu i dobijate ljudi repost. Čak ću danas, ljudi, i da tagujem neke ljude. Znači, ono, kapirate da vas followaju svi, tako da, ljudi, isplatite se iskreno. A meni puno znači, ljudi, iskreno. Izbacite te puške za nelju dana, ma ljudi, ono... Onda, full. Da, meni je hard sve jedno ljudi, razumijete, ja sad streamujem i onako, kako da vam objasnim ljudi, streamujem i nemam oči da streamujem ono, jer mi je mnogo zanimljivo. Su oni gore, što? Da. Vice, stoka. Vidi, vidi. Ajde njih, ajde njih, moram da ih šitamo. Evo gledaj, to je taj Stark season o kojem pričam, gledaj sad. Nova zikline ima tu lego, ja mislim ili. Da, oni imaju spaza, imaju spaza. Idemo skroz na hajt, može? I onda ispremamo. Čekaj. 28. Pa gdje mene pucaš, Gidaro? 62. Ja ću morati se nakilom. Isto. Okej. Nikavi nakilci. Ja samo jedan big. A da, ali tagali smo i sve iskreno. Ode mogu dime. Ti si tagli. Aj, GG. 38 light. Oh my god. Kuzi, kuzi. On me uveva. Dođi. Dođi. Stop. Bravo.
O, Benjamin, meni, a kako me pukao kroz zid? Kroz zid me pukao, brate. Ja noš tebi bel pa mene uz tebe zvani boksa. That's so bad, ono. Ovdje u ovom boksa. Ali Link me kroz zidove puca, bro, kako je glupo jebat. Ono, what the fuck, i to je sad neki drugi tim, razumeš, mislim, koji je ovo tim, ja ne znam, brate, ovo je 99. tim, ono. Kakav cringe, brate, Link me pukao kroz zid, full, jebate, moram da vratim, ono. Čebat, dobio sam 150 kroz zid, onako, ogradio sam se ceo, razumeš? Mm. Gle sad. Ali dobro, to nije do nove sezone, to je bilo prošle sezone. Znam, ali ono, 150 mi je dao lik, what the fuck, to je malo iskreno previše. Ja radim tebi da helpam, i ona aura što mi je bio stavio na vanč pio na mene zboksa. Nisam uopšte znao da je tu. Da, dobro, unlucky, jebi ga, ono. Ljudi, GG si u chatu, ono, jebi ga. Ako možete ljudi suportiti, to je to. Idemo dalje. Meni se iskreno sviđa sezona. Moram da priznam, meni se jako sviđa, ali malo je shit ljudi, zato što ono... Marko je na seriji, Marko. Najjači si, brate. Zašto juče nisi streamao? Nemam kad, ljudi, nemam kad. Nekako moje vreme streamova nije baš onako stalno. Ja bih ga streamujem kad imam vremena i to je to. Bivši Invictus Clan kad bi te zvali. Pa što da ne, brate, zašto ne bi? Oh my god, kako mi sviđa season, ljudi. Nego ono, ozona se previše spreje. Šta spreje, ne konta. Oni iz arene valjda bi trebali da se resete za 6 dana. Da, ali ne kapiram taj tu foru sa resetom po NL areni, ono. Ne kapiram. Mislim, bilo bi zanimljivije, iskreno, ljudi. Bilo bi zanimljivije, ali to su mogli odmah. Ne kontam šta su čekali. Svi su čekali za jedan, samo zbog ranganja. Da. I Rikavi unište i to. Ajde, Rigi. Ajde, ide previše ljudi, ali idemo. I pobijemo se. Maybe I'll do for a Rocky main da se fokusim na Rigi, ne znam. Sad ćemo nekako. Sad sam cijel da ti predlazim. Kako si, sjajno ljudi, sjajno ljudi. Gledat ćemo Instagram posle. Ne mogu sad sve odjednom. Marko, hvala ti puno na 100 dinara. Ljudi, koliko dugo nismo dobili donacije. Ajde, ljudi, skupljamo donacije za mikrofon, ljudi. Da se čuje keyboard onako da bude tryhard. Sad ima i spaz, ljudi, tapirati priču. Ja tako da... Ja mislim da sam jedan duo imao. Čovjek ozbiljno. Da. Ajde mi ja na ovu kuću, bre. A ja što da ću tako. 37, bajte. Nice. A oni sad, ti ideš na čest, jel? Ne idem ja, ali čekam ga na lizi. 37, bajte od mene. Ajde idemo na main, Rocky, bolje. A sam da stvarim vaše zemlje. Da, Lendale je dva tima da znaš, negdje, gore su Lendale na kući i Brown. Znači, spazimo, dođe vam ti tamo. Sere, žvete, ne treba igrati. Ne, stream, dođe vam, dođi. A, moraš ti, ja vam. Ušli ti? Aj, trči brzo. Oh my god, ljudi, oni našli Legis paz, kakav hakir. Kakav hakir, znači. Hakir. Ja sam popio minik, ti sam dobio. Evo ti ovdje, kako se zove. Ovo, gledam sad imam liječiva. Evo ti ovdje shotgun. Ljudi, daj mi Rocky Legis Paz. Nice. Craigie, by the way. Najče. Da li možemo sad izgubimo land? To je pitanje. Kako je dobar ovaj Francuska svojim kombom malo. Nerealno. GG, sudit ću ovo. Harpoon, ima još ovo. Da, imaš dole Harpoon skroz. Aha, te je nekako. Nice. Vidio sam dva tima, 100%. Možete čak i jedan. Da. Treba mi nije. Ne, imam četiri. A ti jedan? Jedan je lamba, mislim jedan, jedan tvoj tuk, desi ti gdje. Sada ćemo. Oh my god, leži spas. Mislim da sam gledao da otvorio vrat. Da, on je otišao levo, skroz kod loku. Za me? Čile, idem. Jedan helpom. Jedan top komaca. 48. Top, 48. Okej. Double revolver dobio. Ajde ti se povuci nekako, idem dole ja da farmam malo maca. Evo maca. Ja gledam za pikove, uskoro mu dajem glavu. Uskoro, kao uskoro. Uskoro. Čele, ja sam dole, znaš da imam puno palet. Aj, ne pa znači. Samo da uzem malo maca da mogu da ih ispidžijem. 36. Nice, doktore. Da ću ja da uzem, brate, malo i paleta, pa idemo na njih. Ljudi, ako možete svi da se sabati, lajkujte stream, ljudi. Dugo nismo imali ovako, na primjer, podršku. Mislim, ono, lep je content sada, ali eto, ljudi. Puno znači, brate, iskreno, puno znači. Jedan će tu kurs. Duje. Da. Fed, vamp pump! Holy fuck! 48 crack dobio ovaj. To će i ovog. Ne, oh my god.
Čer, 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 ubit će ga, ubit će ga, ubit će. Gdje, gdje? Umre. Ajde, let's go. Kakav one pump jebote. Oh my god. Koliko sam mu dao, brate? Evo, znam. Oh my god. Imam tri bače, ne bih, ne bih. Aha, pa da, ajde, ajde. Ljudi, kakav one pump, alo. Ja moram da premotim stream, mams. Koliko sam mi njemu dao? Side, side jumpa, jel? Da, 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 i side jumpa, ne znam koliko sam dao, sad čekaj din. Nice bro. Znači samo sam izletao jednom. Ne znam kako sam dao, nema damage, ali sam ga baš odvalio, preko 150 sigurno. Holy fuck ljudi. To je malo ljudi unskillful pumpa, iskreno onako. Može da se nabode hard. Dođi Rocky, nabače. Evo. Koliko će nju da nabodem, šta misliš? 203 mag damage. Gledat će morati ja popim big, ona mi je dala s nečim 50, upgradali sve. Najče upgradali. Ne treba da ubija, zato što isto kad nje može se malo breda, lepo noš. Ali ugodima. Ne, ne. Što se misli, možda bredaš. Ne, piše metkit samo da možeš kupiti. Pa kada nisi držao šlođan? Aj, ne su. Znači... Možda se bredaš. Ja ustro sve. Boga sam ja imao spas. Ej, jebi ga. Najjače. Šta mi se? Oh my god. Ne znam ljudi, nekako ja ne igram na mehaniku više. Me konta šta pričam ljudi, nekako ne znam brati, nešto ja tu sad igram onako ne imiše, ono što mi se i sviđa i ne, najče ne. Ne znam brati, aj Rocky ja ti ode lomim sve ovo, može. Ma, ja sam ne znam. Evo ti ode, imaš ovdje jedan, ćemo slomimo i kola brati, ne, Craig je najbolje sa landa ovaj sin. Imamo najbolje loot svaki game, gledaj. Evo ti ode jedan, evo ti dođe. Tako, pa sam imam 400 da prilam flybomb. Nice, flybomb. EG. Ajde sad ih polovimo. Ljudi, spaz jebate, ono, ne znam. Svi prozivaju, ali predobar ganiske. Samo ne treba da rage-ate kada umrete i to je to ljudi, što ono, sad je mnogo lakše da umrete nego prošle season. Ali isto tako lakše i da ubijete like, vidjeli ste malo pre ljudi. Ja sam ga samo jedan put pogodio, on je umro. Dok ranije, dugo bi trajao ovaj fight, razumijete? O, koliko je vendali. Verovatno možda ovaj moz, brate, previše čak i dobar. Da se ovaj imaš ovaj metalice farme i dosta kola da rušiš. Da, onaj Junk Jackson, znaš? Znaš ne i ovdje ti se nalazi, ovaj. Gde, ne znam sam pinao. To nisam dao, da, znam. Znaš koliko metala ima, brate. Postavljaš podove, jesi vidio ono na Twitteru? Nisam, ali... Postavili? Ne. Samo postavljaš podove, bukvalno samo ti padaju ni metali. Da. Ma ne, ono je bolesno, ono je bolesno 100%. Izađe se 20 metala ovaj ono, po 5 sekundi. Da, ljudi, uzeo sam Battle Pass ljudi, ali uzeo sam tako što sam imao Fortnite Crew Pack onako i Battle Pass je samo stigao, razumijete ono? Ne znam kako, kupio sam Battle, znači prošle zone sam uzeo Crew Pack, prekjuče, znači zadnji, ne znam zašto, izgasam teo da imam Battle Pass. I ja ulazim juče u igricu i piše kao buy Battle Pass, ja kliknem na to i pa sam teo da kupim, da platim $10, razumijete. Kad ti vidiš samo me, meni piše GG's unlocked Battle Pass, tako nešto. Ja se smeo, brate, rekao šta je ovo je. Ja dobio dva Battle Passa s jednim Crew Packom, ono, može, neće može. €10, ajde da V-Bucks i dva Battle Passa. Si vidio? To je koliko, 3K V-Bucks? A, lagan. Sad sam onda i možeš to da radiš. Aj, jebi ga. Možeš to da radiš. Braće to dok skontaju, prođe voz. Neće voz. I da, ovo sam teo da pokažem braći. Ljudi, gledajte sad ovo, ljudi. Što se čuje ovdje šuma, brate, šta je ovo, ljudi? Možda pokažeš shop PLZ? Mogu, brate, mogu, naravno. Piti ti ljudi sve ono. Gledajte sad ovo, ljudi. Odi. Free fall damage. Dođi, dođi, mala. Mala, neće. Gledaj, ode, ode. Odi ti, mamo. Ja fatam. Juri. Upati. Što je to ono? Pam, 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 pam. Gledaj ga spamaš space, ona leti, jel? U seri. Sada se gledam. Ne, mislim da nema nekako je za s tim. Ne znam, iskreno. Minis, jel? Au. Baka, baka. Se čuje. Des mini, tako. Uzo, imam 6, daći ti. Chill. Kako je ovo,
brate. Ovo je predobro, iskreno ljudi. Ovo je predobro. Evo, što niko mi vidio sam. Sad kad nas vide, brate, koji su ovo debilsko koškamo, dođe vam ovom se uđeli. Pank, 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 pank. Gdje si, brate, pozdrav, Maksić je pozdrav. Oh my god, ljudi, kokoška ljuta, brate. Ovo će dubije. Kako se bacala kokoška? Samo je baciš, zavrneš. U jebote. Nemo da beš, nemo da beš. Da su lukavi? Ne znam. Vidi, vidi, vidi. Oh my god. Znači, oh my god. Ušu u auto. Vidio prve ljude vas izvonale. Nemoj da beneš, ljubite, brat. Ode lik, ode lik, Roki, ode lik, ode lik. Ubacimo kokošku unutra. Čekaj, čekaj, čekaj. Dođi, kako, dođi, dođi. Dođi. Molja ti, babici. Konu, konu, konu. Tako nam ubacim kokošku. Znaš da ga nisam ubio iz van pampa? Sam ubacio kokošku. Či, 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 či. Či, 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 nemoj još, nemoj još. Širo! Sam ubacio kokošku. Znači, ovdje gore na kajtu lik. Ne znam što nismo šekali, to je moje pitanje. Ma, tu je negdje samo... To je jedan, dead. Oh my god, god season, god season, next. Imam ja meč ima. Najjače. O, spaz, Rocky, spaz, bre, familija. Alo, kokoški i dalje Kenije? Kenije je, neće. Ja sam u moju zatvorio da mogu da posljednu. Dođe vam, koko. Ne mnogo se ložiš, bre. Kako da uzimaš familiju? Ovdje si ti zatvorio? Da, da, a sad će odjeti u drugu. Jel imaš drugu, imaš? O! Imam drugi, ali kada? E, mora se približim, o, on ima i bove, brat, šta je sad ove? Ljudi, šta je ovo sad, ale? Ajde da ih narašam, brati, može? Instant rush. Imam ja bove. Shiton. Lik je dole ispod, ale. Kraken. Jan KT. Ovaj dole. Kraken je bio drugi. Rapom drugi. 37 white, ponovo. Oh my god. 38, gdje je white? Ne znam što je lik ima, brate, to je problem. Idem njega, idem njega, Rocky. 1 HP, 1 HP, 1 HP, legit. Okej, okej. Čio, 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 ruši nas. Zarušen, spustam. Konektam, konektam. Bam, bam, GG. Nice. Ima ovaj shotgun, Rocky, dođi, dođi, dođi. Ovaj shotgun se spamba, znaš? No, imam spaz, gdje žebe. Znaš koliko ja... Hoćeš ti, daj mi. Znaš koliko ja, samo leći, reloadaj. Ne, ne, reloadaj i leći samo, ne, ne. Gdje je, idemo na kite, idemo na kite. On je skrcije, Rocky. Gdje govdenica. Da. Če, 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 to su no kenderi. Oma. O ne. Ne, nič ne sam šta mi je liku radio. Ovaj me dropao zbog. Nisam. Moramo sad igramo kao duo debilo. Debilo, najče. Liknu kola Dinko, zamisli, brad. Na. O ne. Imaš 1000 i slome. Da te 1000 baš. What, on njega ubija? Sad, sad, sad. Ne mogu dumnu od zone, a? Ne još. Ne, jas, ne sjat. Ubi karte i idu levo. Gdje ti karte, gdje ti karte, rak? Levo. O, nemam white kill, ali dobro, neće umreti. Bukvalno, brate, sorry, dek me triple linko. Ma ne, ne, bukvalno sam ljut, neće. Šta, oni umrli vojca? Nisu. Ne, ne, oči ga diže! Freehead, freehead. Ajmo malo da se šita. What, meni se čede ributa. Ne.
Oh, ok, malo sam ga iskreno ubio onako, retardirano. Retardirano? Retardirano, obudio ga. Obudio ga. GG's. Jevi ljudi, htio sam što pre da ga ubijem, malo. Sorry, braćo. Sorry, kto. Rocky. Familio. Familio. Ubio sam Kerry, nima šta. Jebi ga. Nima šta. Kao i svaki dan. Šalić. Al, najjače, kao. Dobro, dobro. Ljudi, mi ovo šitamo sve u lobby, ili? Može pozdrav, zovem se Slavko. Slavko, veliki pozdrav, brate. 500 ljudi na streamu, najs, braći. Udarite svi like, svi sub. Ajmo sad svi like, ljudi, svi sub. Koristite, ljudi, moj kod u item shopu. To je najmanji problem, ja mislim. Kao, ja mislim. Znači, ljudi, koristite moj kod pri kupovini Battle Passa. Meni puno znači, ljudi, iskreno. Neće da složi. Nešto je loše, dobro. Može, šefe, može. Nismo navikli na ove metkove, bre, šta je, bro. Evo i kosti, evo i sve. Ajo, pa nisam paš. To je to, čili? Nemaš ljudi sad niko da me ubije, alo, s. Ja sam rekao, spas kad dođe, brat je najjači player. Jebate ljudi, vi nam FNCS ove sezone, alo, šta mi ste reći? Nešto mi je milo, brate, što će biti quiz još jedan. Quiz je trudio se još jedan trio, brate, u... Da, balkanski trio, ono, god, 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 god. Ljudi, lajkite se stream, subajte se na kanal i ljudi, usajte kod Anda u item shopu. Također, ljudi, što ste da vam kažem? Otidite na Instagramu i followajte moj Instagram, ljudi. Znači, Anda mlađi brat sa, donje, sa dvonje, dve donje crte, ukucite ono znak uzika Insta, maybe će tu da izađe. A ako ne izađe, onda idite, vidite kad sam juče kupio detalinu, da, lomih, da, jesam, brate, GG su ono, predobar skin. Ljudi, šta je fora? Otidite ljudi na Instagram i ukucite Fort Shop, znači Fort Shop donje crta RS sada dok ste na telefonu, evo bukvalno sada. Za svaki account koji kupite tamo, ko nema accounta, dobijete Battle Pass. Znači dobijete Battle Pass ljudi. Pokazat ću vam poslije njima opet kako, to iz, kako će to da funkcioniše. Ali od prilike ako ste skontali, nice. Jesi izbacili da bouncer mogu? Ja sam se fajtio. Da, ja ih gađam. Samo nemoj mi se zalećiš u patu koji si imaju spazor. To što ja mislim zatim. A, ljudi, iskreno onako, sviđa mi se što je Bloom dead, iskreno. Pazi gore, bro, vidi, vidi, stoka gore. Oh my god, ne, ne, ne. Ova, brat, nema. Oh my god, oh my god, oh my god, pedin ko? Tome, tome. Hajde, pokušaj. Hvala, ovdje. Ja se spada mi da dobijem. Da, alo je. Tu je, tu je, no, kaj je tamo sve. Jedan? Oh my god, ne, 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 ne. Chill, chill, chill. Beži, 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 beži. Beži, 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 nemaš pazi? Pa nemam, onaj ili imam kaj tamo. Tamo je bio, ne, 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 spazi bio kod reboota, what? Aaaa, ja sam onda debil. Ne, Plypump. Ne, ne, bije spadno, mam se. Ma pusti me da ne budem glup, kaži da ima ovaj Plypump. Plypump je bio jebat, upravo si. No, jače. Jebeni kids, ono. Ajde, idemo. Idemo bojice gore, može. Dobio 60. On ide na ovaj loot, brate. Ti će bode što toliko vreme, a? Malik na to. Mi smo na drugom timu, Rocky. Rekam. Uz boksa. Oh, oh, Rocky! Uzi mi 200. Ljudi, 203 pre-fire, 203 pre-fire. Bravo, ali znaš šta sam liku radio, brati, lik mi lupi 200. God, alo, god, ljudi, radi sam onaj pik što radi Mongrel, znate u highlightu, onako dva put kao mu, jao, brate, ide. Alo, s boksa, gledam sve što tamo radim, brati, i tam, gdje se nam 10 kreke, sve. A gde on? Tu dole, ili ih mi lupi 200. Što je dalje dole, na kontu? No, dođe, dođe. Oh, oh my god, brad. Bravo za pre fire. Naš kakav pre fire, Rocky. Okay. Two under three. Mislim, taj boom bow može zapaliti buildove. Može, može, zapalit će ovaj mene isto. Sad ga boli ja. Bro, can I take the wallet, please, please?
moraš u zonu, moraš u zonu, bit ću da pritki da, pritki da, pusti njega do njega. Znam, ne vredi, ne vredi, mora da gubim. A ne, ne mogu će pravi kirijači, brat, ne vredi, ne, nije, nije, nula kilo. Ne. A, kako sam odigrao, brate. Jao, kako sam lika prefirao za 200, what the fuck. Jesus, da bi se neki bagu. E, baš to mrzim kod spaza, brate, lig bot, znači izbog sam ga sve full. Znaš šta sam uradio i samo vidiš, brate, mi lupi 200. Ne, jebi ga, to je forano. Kao, to je foran, nekon. Foran. Čekaj, šta je da im koji mogu... Ljudi, bio je predobar game, iskreno ljudi, predobar game. U, gledajte kombo s detaljnom, kao nešto, loženje neko. A neće, previše nekako ono... Evo, ovo je najveći skin ikad, apsolutno. Ajde, stavit ću ga ovako. Da, dobar je skin. Ovo je moj main skin. Ja vam shop, ljudi, ja vam shop, ljudi. Imate u item shopu ovo, znači ljudi koji su tražili, pogledajte svi item shop, imate i danas i dalje ovog raidera s ovim backblingom, brutala, znači imate onda i ovaj skin, ovo dosta ljudi voli na Balkanu, onda imate kako se zove i Leviathan X, i svašta nešto ljudi, jebi ga ono, pokazao sam vam svima. Kaka ti je sezona? God, god brate, god season, bukvalno ono, god. Samo da mogu, imam još manje, malo manji, tj. Malo veći nula ping, da tekam svima dok streamujem. I bilo bi god ljudi, dao bi samo 200. Jebika. Si vidio lika lik se skempa i samo drži volu, ne možda ništa. To ti kažem. Eto ljudi, i ako uzimete nešto, naravno ljudi, iskoristite moj kod, ukucite ga u item shopu. Jebi ljudi, sad će neko reći, jebi ga brate, nemoj da smaraš ovo ono. Ljudi, to je jednostavno deo kontenta ljudi, to je najveća podrška. Mislim, neće to niko reći, ali opet, naći se neki čovjek onako da me, nekad mi napiše tako nešto, ali... Konte ljudi, nije ništa za žabrano, jebi ga. Moram ljudi da... Isto je dobro mjesto i previše kola, previše metala, sve, brat. Hoćeš da probamo? Može što mene tiče, može, nisam probao da se u ovoj sezoni. Ajde, ajde. Očitaj, kom... Jesi Dule, pozdrav te. Što sam pisao sub like, thank you, brat, thank you. Što ne pinaš ovo što Dule šalje, evo sad ćemo da pinamo. Jesi mi, opa. Evo, opa, brat, sjajno ide, brat. Prozivaju braća sezonu, mislim ovdje kod mene u chatu iskreno i ne ono. Jebi ga. Najveći community, bret. Opa, my G. Ljudi, sabajte se tamo nopu, ko ne zna ko je on. Ma da, brat, idem, ja imam god. Hoćeš blendamo desnu stranu ili main? Main, što? Okej. Ono je inače, kad sam blendao drti, prošle sezone, no lepo sam ga. Blendao sam desnu stranu, to sam... A, ja mislim da neće imati najbolji blend. Da, ovaj lik vaći full. Zvar, imaš sad ga. Gledam, čekam main. Alo, ja sam dead. Jebote, ovaj me je bovom pogodio. On je iznad mene, ali ne mogu ništa pogodio. Najs. Dobre. Pušam ga. Ne, preživio sam, ne mora. Ima samo bov, Bio vanki, da. Najs, pađi samo na drugu, Rocky, molim ti. Oh my god, ljudi, koliko je loš da nije mogu da me pogodi. Ježi... Sada nemoj da te drugi sačekaj, please. Svaj drugi jedan. Nice. Pa sam to jedini tim, samo treba da ih šitamo i to je sve. Svaj dalje. Evo idem. Ne, ima dva tima, tamo jedan na main, jel? Pa ne, ja sam na main. Nije ti niko da na main? Ne, ja chillam. Evo idem na tebe, čekaj. Jedan da bio 30 white, jedan da bio 90 i nešto white. Nice, imaš kak se zove... Metki, nemam. Da, okej. On ide na krovu, pazite na te krovu ove gajbe. Mislim, loš sam pinao, ali kontiš mi priliku tako. Znam. Jel mi je low? Pogodio sam da si white, a drugi da gledam svoj. Da, sad ćemo nema, čuće. Ja ću doći iza leđa, Rocky, iza leđa daćem. Aj, okej, ajde, ma ja, on će meni čekali tako. 30 white? Jebote, kako loš bomb. Penješ na height, da znaš. Ja sam zero med. A, neko me krekao hard. Jebik, ja sam i zero meds i 1 HP i sve. Ovo je našo shieldove, desno. Šta, on je iza mene, nice, I'm dead, novi tim. Treba mi help, znaš. Ne, mogu, ne. A, bro! Ovo je duo jebeni, kako su oni tu, brate, nije mi jasno, dva tima je landala. Ja još mislim ja dobio beam ispred, razumeš? Jebi ga, drti nikad u životu više. Legit nikad više u životu, toliko je glupo mjesto. Mislim, dobro je mjesto nego ono, ne mogu da igram, leti s ono. Arena ne. Oh my god, red. Dao je toplim detaljem 200. Mene ukonu nisam mogao ti opom, sorry. Ma nije to problem, nisam znao da je jedan team, red. Da je dva team.
I tu imam problem ove sezone, žešći s time, brate. A no hands, brate, no hands. Sir. Sir. Šta si kubio? Jednog sam ubio, ali to sve. To. Mislim da jeste, Rocky, mislim da si klačao. Imaš kartu, imaš kartu. Samo izvadi shotgun u ruke, neće shotgun, ti si SMG imao. Dobro. Ja, znaš da sam ja mislim imao shotgun. Bravo ljudi, GG u chatu za Rocky, ali klačao lik, bret. Klačao. Kaka ti je sezona brutala, brate, brutala. Samo ono, moram da izučim kako se puca, vidjeli ste malo pre, da pogodio sam lika jedan puta, stavio mesto. Mislim, ono, blunga pogodio. Vjerojatno mora da se klikće. Vidjet ćemo ljudi, vidjet ćemo polako. Gledajte otok iz onog water stationa, free spazi svaki game na onog lika, što može upgradati. Šta je bilo ovo? A to je bug, to je bug. Jeste li butan? Ja sam ne čujem zvuk, jesi li butan ti? Ne. Da. Evo ga, u dobro. Šta je bio bug, da nisam snima, da mogu se sjetiti, nije mogu se rebootati. Da, ima bug da te ne reboota jedan put. Jedan put ka? Ovdje imaš. Okej, najdje džis. Iskreno sam preglup umri ljudi, ono, treba lik da umri. Čekaj, da ću revolver, evo tog je AR. Šta već, shotgun, daj primal, vrti. Primal, ne, što je zove? Primal, vrti, da što skončite. Pojma, nemam, brati, sad zove. Pa, ono, lažen je neko. Lažen. Može, ajde. Možda ga bridaš na što onaj, u real plug AR. Okej, ljudi, uskoro, znači, donirajte, vrati, znači, kao donirajte. Veze, banci sad, skupljamo, kako se zove, za mikrofon, da se čuje onako sve u fullu, sound mog voice-a, znači onako sve ljudi, bukvalno sve u fullu i keyboard će se čuje onako, razumijete, ono tryhard. Kao na primjer kad se kod Leona čuje ili kod nekih streamera tako koji streamuju. Razumijete ljudi? To je po meni onako jako sick i zanimljivo mi da gledam onako stream. Što je dobro? Ajde, ej, idemo na junk, može? Da. Oh my god. Ovo će biti sick sad. Če prvom da krapu. Sve živo što može krapu. You cannot craft anything using the currently selected item. Aha, s ovim ne možete craftiti, dobro. Idemo, brate. Puca brže, da se dvije dva. Gledaš da sam ih danas vidio na Twitter, da. Da. Ovo uradiš, vidiš? What the fuck? Je dobio. Nice, bro. Ne, ljudi, ovo je hard cringe. Ovo je hard cringe, ali. Evo, ne možete nije više. What the fuck, skupili smo, koliko imamo? Ja imam 9. Oh my god, ja imam isto dosta. Ne, imam 11. Brat, šta je ovo? Šta radi ovaj retar? Ko je ovaj? Ko je ovaj, neče? Šta je ovako plavo? Vlast, dobio sam 100 metala. Ne znam. Čekaj. Samo sam utvorio naš i dobio 100 metala. Crafting. Scar. Da, daj scar. Jo, mora se ogradi malo, pa sam zaboravio. Ljudi, gledajte sad ljudi. Uživo scar pravi malo. Pravimo, neče. Uživo. Cek, evo ga, idemo bre. Posle mi prozivaj tamo kraftanje, mrtve hiderela. Aj čalo, zjeban sam. Ne pričam to za ove, nego za one Engleze tamo kao nešto. Twitaju hidere neke, kao Rizzo, neki pro player, ovo ono. Već često mrtve hidere sa ono, sa max FPS-om, max pingom. Max pingom, minimum pingom, šalim se. I onako hidere koji nemaju mozga, bukvalno onako, jebeš i mater. I onda oni ljudi kad tweetaju nešto, onda će ceo community, oh my god, oh my god, season is shit, oh my god, oh my god. Jebote, jedini mongrel Benji napiše ono, nice season, ono najveće. Razumete ljudi? Jebem im sunce. Ajmo idemo, Rocky, može da Big Shield gledati, gledati? Mogu. A, mislim, može i mini, nije problem. To je, ljudi, ljudi, igrica mi je dala zove minijat što zna da moram da iskoristim ovaj medkit, ne smijem da ga bacim vrnuti. Ajde. Sad ćemo da imamo kako radi, ali kad se restuje vodu u areni, nemam pojma, bro, nemam pojma. Svi govore 7 dana, nadam se da ti tako uparim. Ljudi, mislim da se neće ni resetati, to je neko moje mišljenje, nema pojma da se resetaju, realno. Ako ja već nedelju dana igram season, zašto bi se resetalo, what the fuck? Ma, se pričaju svi da će biti, kad se resetaju. Aha. Imaš 7 dana da uđeš u champion, ako ne uđeš, se zove, igraš ono contender, one kapove dok ne uđeš u champion, znaš. Stvarno.
Da, to nakon 7 dana to je će Gucci. Biti da. A čekaj, šta, kao promocija 7 dana, šta? Pa, prišli da nakon 7 dana će biti kada se dobe, ali jer teško je opet biti na stanju. Divlja svinja će nas pojedala. Ja. Ahaha, mrtve svinje. Direktno mene. Al, ovaj vibing card, brate. Koliko imam killer, ako ti si uzdao jedan, ja? Ja, jedan, ti? Ne, ja nemam killer, ne. A, okej. Mislim, dobro, ne gledam, stvarno. Pa nisi ubio na main? Nisam, nisam. O, ajmo. Dađi. Ajmo, ajmo. O, familijo, dađe vam. Familijo. Si uzdao grafu? Da, da, sigurno, brate. Nisam, brate, gdje da uzim? Nema nigde se uzme još. Jebi, ljudi, Bitcoin, mineri. Evo istina, ljudi. Medam se. Rok iza nas, Tim. Da, da, da. Ne, nisi stavio kom, bro. Ovaj lik nema ruke gore, legit. Samo nemoj da mi srušiš. Ima spaz, ima spaz. Čuo sam, pazi. Ja, ima spaz, kempa na hard. Ja ću da bilom, ja ću bilom. Oh my god, bro, jel moguće? Iza, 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 ovdje, iza kamera. Okej, okay, chillaj, sam on ju zove, neći. Da, da, chillaj. Ajmo, skočimo na glavu. Čekaj, moram sam discraftan pump. Please. Ne mogu se vidjeti sve tam. 1 kp, 1 kp, Rocky. De, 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 shitom. Če, če, chill, da popnem, da popnem. Sorry, sorry, sorry. Ne, de, laga. Maš kod isu. Lago, editi. Ne, o. I can't be asked. I can't be asked. Vam pampa i mene i njega, brat. Ljudi, dva metka, dva šota, to je to, god igrice. Zašto mi imamo samo 600 lajkova, ljudi? To jest, nemamo ni 600 lajkova, najče. Jebi ga, brat, kako mrzi moj komp, alo. Moj komp je najviše hejtan, brat, iskreno. Ja imam 0 FPS ovde, brat, samo me zato liku ubijeno. Ne mogu, ne mogu da igram. Ovo, ne mogu će, brate, da nam pozvici lopi 200. Pa, jebi ga, najče. Čiris. Čekaj, uzet ću ovo. Ne, ne, ide. Da li idu maybe, ajde imamo. Jebi ga džiz. Kupio sam Leviathan sa tvojim sacom jer me adaš. Ljudi, adam samo membere, ljudi. Neću ne odgovarati više na ta pitanja, ali ako možete vas 500 na streamu da udarite like, ljudi. Svi, evo koji niste lajkali, zašto ljudi? Nije važno koliko lajkova ima, nego kada ima puno, kada ima više lajkova nego što trenutno ima, znači kada dosta ljudi lajkuje, mi ulazimo u recommended ljudi. I onda ulazi dosta novih ljudi koji može se saba ljudi na kanal. Razumete? To je poenta. Pa ide ljudi, danas je tačno godinu dana od vanrednog stanja u Srbiji. Tako ono, kad se prvi put uvelo, znate ono, kad je bilo 50 zaraženih. A sada oni na 5000, brate, ono ništa, ali njih kita, brate. To je sve okej po njima. Malo si ono da mlađi, brate, fejlo. 13 je to bilo. Nije. Da, 13 je. Policijski čas. Sad je bilo i, se zove, prvi put zatvaranja škole i sve. Ne znam, ja znam za 17. mart prvi dan policijskog časa u Srbiji. To znam. Ja znam se gljivali svugde, brate, da je godinu dana, čak mislim će na vest 13. Godinu dana od prvog zaraženog, to da, to da. Ne, nego kad se završilo škola, ne znam ja, brate. Ne znam. Ja znam, pazi, ja imam Instagram objavu za 17. mart, razumiješ, sad sam to i rekao, ne znam. Idemo mi naš kraj. Pije ljudi tačno ponedjeljak, to se dobro sećamo, ne znam se. Ne biti uopšte. Matija, aj open i window, može? Aj, aj. A ljudi, koliko je shit, brate, lik mi je van pumpo i mene i Rokija, brate, ono, cringe, brate. Sad sam onda? Da. Opet lama, a? Da. A više smorilo koliko imamo dobar loot, ono. Hoćemo nove kuće, ili ide neko, ne vidim ja nikog. Da, ide jedan tim. O, aj na kuće, dođi. Da, da. Ko je to, onda je Lendor? Neko mi je Lendor. On je direkt Lendor, on čest. Kada je neš? Gdje je bio teammate po Lendor na main. Aj njega, hoći. Imao mi sam gdje, ajde, možda sam aj, Hidro, kad se kurčiš, ajmo. Boli. Dobro, dolaziš jedan, beži, razbi to. White, ja mislim da je White, ne znam.
Ha, šta on radi, bro, šta on radi? Ajde nazad, Rocky, slobodno, samo luti nazad. Ima jak shotgun, pazimo. A dobar je shotgun, brate, šta ljudi pričaju, brate? Zila prevelik damage i puca brzo, what the fuck. Ma i treba, pa i treba da ima malo metko, ono. Kaže svi kao, on ima malo metko, kao da je nešto special, razumeš? Pa gdje nije special, dva puta opali, brate, za high damage, evo. Ja oba puta dilo 80. Pa mi se pred metko, ovdje. Opali iz ovdje. Da. Mislim, ne znam, meni se sviđa hard, ono. Ljudi, ja već naučio da igram, razumete? Znači. Sad na redu su customi ovaj season. Mislim, došli su počeli, nisi igrala, mislim. Evo ih na auto, evo ih na auto, Rocky. Oh my god, 2x48, 2x48. Kako brzo puca, nije mi jasno. Čili? Sam si, Rocky, sam si. Da. Back up. Yeah, kill. Dead. Okay, right, back up. Bravo, dok. A koliko je dobar season, bro, ono, mnogo je bolje nego prošli. Mnogo. Evo big ovdje. Ljudi, nebo i zemlje odnosno na prošli. Ovdje skill radi, brate, nema više ono da dijela 5 damage. Ovdje ljudi radi skill, iskreno, ono. I malo kontroleri, da se ne lažemo. Najjače. Šta? Ne znam. Nisam ne palio. Ljudi, ono, moje mišljenje je da je god season, ono. To je to. To je... Najbolje season. Da, pa dobro, samo to da. E, možemo sad da craftamo, Rocky, ali smo ubili nešto. Da, ja imam 4 ovaj crafting. Čekaj. Ja ne, imam 0. Ja imam 5. Mislim, ono, meni se sviđa ovaj shotgun, onako, ne znam, predobre. Koji shotgun imaš? Ovaj zeleni, onaj naš. Ne znam kako se zove. Vidi, ovdje ima sipona 6. Stvarno? To nije bilo, da... Ne, malo ono gore i sad evo to ima. Da... GG's, brat, imamo Marci. Tamo je lama bila, znaš? Da, imamo da je točno. Hard vibe-amo. Da, može to ga se prida, da... Stvarno, mogu plaviti da imam. Seres, bro, seres, bro, nema šanse. To je dobro, isto. Rocky, ili imaš negdje da nađemo, kak se zove... Kola, brate, čekaj, ovdje ću da uzem dva zavori, još dva da nađem i da craftim. Ma, daću ti ja sad za 5 upgrade. Imaš? Da, daću ti ja. Čekaj, veli, jesi ti upgrade? Upgradam, plavi pump i to je... Ja uspaz, ja uspaz, znaš? Jedan, dva, jedan, dva. Meni samo dva daj, samo dva. Oh my god, oh my god, oh my god, ljudi. No, pa spaz, alo, brate, bez jebanci, alo. Pozdrav, mane, pozdrav, brate. Evo vidite, već vam piše na onom upgrade da može da se... Staću samo ovdje da me neko ne skine, uđete na ovo, crafting, evo date, ovo, let's go, ovo je predobro, ali, no cap. Možda, daži mi. Ne? Ima sam misli, dašao sam, nešao sam, onda bi još palo nešao. No cap, ovo je predobro, ali, ljudi, oh my god. Ljudi, juče nisam igrao season, zato mi je ovo bukvalo, ono, sinoć sam bio jako nenaspavan, ljudi, nisam mogao da igram, ono, umoran sam bio od treninga i tako. Spavala mi se, ali sam opet vino neke mečeve onako, tako da otpiče sam onaj umbrelu. Ne znam, koliko dugo imam embera, kakav buraz kidaš je, iskreno. Svaka ti čast, brati. Koliko FPS-a ide, pa ne znam ljudi, ono, dobar, nije laš FPS, ali negdje je loš, nema pojma. Jebim li. Razmišljao sam ljudi da stavim onaj DirectX 12, vidit ću vam kakav je. Šta ti misliš? Nisam, pa nikom ne vidio. Ljudi, sa tim je mnogo stabilniji FPS onako. Malo već input delay, ali stabilniji FPS dosta, brate, iskreno vidio. Čekaj, gdje je lama, brate, znaš možda? Otvoriti je zvam, zašto ti ga sam ne vidio da nisam. Da li daje guma ovo?
Sad će nema. Žabo! Hajde! Šetan! Samo sekund, zabravio sam da bridam klepom. Joj, se razumem, nisam jako irala da ubijam žabe i to. Čilete. Neć. Jebi ga, možeš tako da pomislim. Vidi? Lama neće. Ajde, explode, Raver. Da, da, ovdje ima... 7 mini rock, 7 mini cap maci. Ulazi bar za prosti. Da, idemo. Pozdrav Makedonije, Flix Gaming, veliki pozdrav i za tebi za Makedoniju. Kao mogu s tobom neki game, ali ne igramo sa memberijem, brate, tebe nema toliko često. Znači, kad s memberijima igramo, ono, bit će sad i sa memberijima novi season, ljudi, ono, iskreno, kako to može. Može to, možda već sutra, vidjet ćemo ljudi. Aje, sutra ćemo s memberijima da igramo season, može. Kako se čini ova sezona? Prejaka, prejaka ljudi. Vidi fajta, molim ti. Mislim, da, tamo se dalje. Season ljudi nije onako za landanje kod dropova i to, to mora da vam kažem. Znači nije za to... Čuje nas, svaki čuje nas, pazite, tu su dalje. Evo ga na ulazu ligu. Jedan gore. Ma ne, ovaj bilo mi uzasno. Aj ti s nama koliko. Koliko? Užasan. Okej. Sada mora radi s ovim bombom. Pim big. Ajdeš hard da ih rampamo, ne vredi me. Ajde rampaj. Ajde, ja te pločem ispod. Gle, bravo. 37. 78. Bravo. Minijam se. Rekam. Nice. 75 white. Ajde, tekam. Oh my god, ne. Nice, bro. Zadnji, sam izadnji, please. Oh my god, kako mrzimo. Imaš. Da, znam. Veš. Dek? Pravda. Ubit će. Kako mrzim ljudi kad mi dropa FPS, ali? Čelamo. Jebi ga sad. Viš ovo, imam nula FPS, nula, legit nula, no. Čem finish. Oh my god. Dead! Nice, doctor, nice. Oh my god. Ljudi, imam nula FPS, ali ne igram performance, ne mogu. Taka je season, ljudi, ja sam mislio da je do kompa, nije, to je do performance. Ne igra. Čekaj, igraš, to mi je to performance i loše FPS. Neće igrati. E, pa kad mi se pazi? Opušteno. Ja sad će ja sve. Najde, stavim prošti. Ne vredi, ne mogu performance, već stvarno. Ne mogu da pogodi lik, ono, shake-a mi, bukvalno, igrica mi shake-a, ono, pa. A imamo ovaj najjači gun. Samo, gdje je njihov spas bio sad, gdje mogu ja njega da dignem? Evo ga, odmah, može. Metali, bre. Nemam mogu, bro. Ovaj stream ću... Ljudi, ovaj stream će odigrati sa spazom i to je sa ovim... Znači, sa spazom, nikad više neće. E, sad će oni bug ljudi za reboot, verovatno. Što ti ne slutiš? Pa to je tako igrica, to mora bug da se desi, gledaj sad. Nemoj, moliš. Nemoj, bar sa mnom. Okej. A ne, sad onda i ne dešava se. Evo, kad je rekao. Ne dešava se, najče. Penji se gore, Rocky. Kao penji se gore. Evo ti malo amo. Ovdje imamo minije, brate, i... No, kod mene je malo duši minija. Te ninti, ninti, najče ninti. Ovdje max maci, nice. To je to, ali idemo lagano. Ja, ljudi, koliko dropa FPS. Ovo je big revolver. Familio. Da li si kupio Battle Pass? Jesam bro, tako što sam uzao Fortnite crew pack i uzao oba, kako se zove. Ljudi, 500 ljudi, 700 lajkova, ne znam šta radite, braćo. Neću da steram da lajkujete, ali može još ući novih ljudi koji može se saba i lajka ljudi. Znači, 500 ljudi, braćo.
Ajmo bre, svi sub taj like jebote. Roki dođe ovdje. Imaš višak mini, nice. Znači, 3 mini ovdje. Sad sam da i višak spaz. Znači, ljudi, spazovi ispadaju iz džepova, jebi ga. Jebi ga, to je kad se kuči... Šta ne se? Kao oni se kuči. Ajde ovak idare. Sad Rok idemo full polako da igramo onako, da vinamo game. Ima malo maca ovdje, brad. Bravo, doktore. Holy fuck. Uđemo replay, nije ga ni tako. Šalim se. Ajde, dole, kidar, vidi drugi, vidi drugi. Penje svoje kid. Njega, njega, njega. Ajde, zavaj. Njega, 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 njega. Dead. Bravo. 200, 200, najče 200. Dole, dole, ne znam ko je dole. Kao ne znam. 180, oh my god. Ti si god, ti si god. Idi gore. Ne, ne, samo izađi, samo izađi, sile. Mnogo njih nas puca. Ja se healam. Ja ne znam gdje. A imao sam double shotgun, ok. Jel ima niklič za double shotgun? Imaš big? Ne. Bog zna gdje radi. Ha, rampage, to je isto, to sam nice. Nice. Ja s tobom, Sad sam maybe. Nema ruki, nema ruki, nema ruki, gledaj sad. Teknjamo bok. Nisam tukat. Čele. A ima ih više, ima ih više, beži, beži. Aaaa, zašto kid? A ovo ima onaj najjači shotgun. Jebi ga. A čekaj, oni timuju na nas. Zađi, zađi, zađi. Čuvam, čuvam, čuvam. O, kako, kako ljudi igram bukvalno onako sa... Stas. 80. Krakan, dead. Nice. Zađi, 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 zađi. Ja se healam, 1 HP. Oh my god, konstantno sam jedan. Ili ima ovajde? Ili bandaž, bandaž. Nice, okej. Nosim te, nosim te, nosim te. Ajde, čel, novi tim, novi tim. Ne mogu će pokupe, brate. Čel, čel, uzim me. Oh my god, ljudi, GG u chatu su, jalo. Imamo 10 kilo, vrat. GG. Šta da? Čak pole mi, jel. Šta je mobile, ne frame dropa? Ajde, može mobile, ljudi, može mobile, bravo. Dobra ideja. Ajde, idemo high, Rocky. Bro. Ode, ode on, Rocky. Kidaram. Pazi. Sorry, bratice. Teko smo high. Izašao je. Ima još ljudi, ima još ljudi. Bro, što spama, kid, mrt. Gle, gle budale, gle budale. Nemam, ne. Ali on full bloom fighter, he doesn't give a fuck. That's what I... Pazi, možemo padnemo, možemo padnemo. Ne možemo. Matija, mi stvarno nećemo ili se fajtamo. Trekaj, trekaj! A ovdje nam play neki kid. Oh my god! Kako? O, free fire, 110, 110! Dead sam. Pao sam od fall damage, ne znam, nešto skrcam od kudre. Ne, brate, gledaj, on zna. A bro, I can't be ass, brate, with my dog shit PC, brate, ono. Ljudi, znači, liko koji ima najbolji FPS-a, najgore igrače, zapravo. Verite mi. I sad ću da switchem na mobile teksture, ne vredite mi, nema point igrati. Oh my god, šta je to? Kao šta je to, nekon? Kako se switcha, odete ljudi na message na low. Gledaj, a koliko kitara ovdje, brate, niko... Vidi ga! O, jebim ti debile, brate. Šta vam radi? Pazi glasom, brate. Kako ti je FPS ovdje, Rocky? Gledajte njega, jedan killik ima. Alik se zove ti veše prebit, nemoj brate se zoveš tako mi, zašto iz Rusije, zašto si igrač iz Rusije brate, zašto upadam uvijek sa Rusima u arenu brate. Nijem jasno zašto sa Rusima, ma nije, nije do mene brate, nekako sam pao, ne, nešto se slomilo, da li si ti iskrcao to, ne znam, ne vidim. Ajde, prvo si na mobilu, pošto
Da ne zaboraviš. Da ne zaboraviš. To je to, stavio se na low textures. Ustaje sad ovaj neki frame drop. Uzet ću... Imamo kako će stoji ovaj combo je god, brat. Ja sam, sad nešto imam, kao da imam 0 FPS u lobiju, ali vjerojatno je to normalno, sad ćemo da ima. Ljudi, udarite svi like, svi sub i odite, kako se zove, u item shop i kucite kod Anda. Jebi ga Kylox, ono, samo s debilima igram, brate. Znači, samo Rusi moraju game, onako kidara, onako, ruska kidara, onako, bljat, onako pije votku i play onako ispod, onako krije se lik, beži od života. Ne znam što on hoće u igricu, nije mi jasno, brate. Ne znam, brate, kak ti sezona, Gucci je sezona, brate, samo je moj FPS mnogo loš, brate. Ja bi ljudi sve dao, ma ja bi sve dao ljudi da se vrati moj stari 60 ping, ali da igram, brate, na 200 FPS-a lokano, brate, verujte mi ljudi. Znači, onako da se zajebam s njima, brate. I onako i ovako ne tekam ovde zidove, tako. Šta je ovo, je li igram na epic teksture, brate? Aha, 60 FPS, dobro, okej. Okej, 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 na moment sam se već... Ali da, to ti tako, čim oko prebaciš. Da, znači da sam mislio da moram ceo game tako da odigram. Lovarica. Oh my god, bro, what is this? Idemo. Rećemo. Udarite svi like, braće, svi like. Ja prije bio optik, seća se. Kako optik, brate, neko? Aha, to je tvoje, a zašto menjati mene, nije mi jasno. Ne mogu da znam ko je ko, brate, ja još gledam Amon, brate, ko je te liko? Idemo... Ja nisam dirao dve godine. Hoćeš Pleasant Parkić? Može Pleasant Parkić. Ajde, ajmo Parkić malo. Najjače Parkić. Ja sam kvito forte, jebi ga Sega, ja da sam loš kvito, šalim se. Jebi ga ljudi, mislim ono, ja od ovog imam nešto, streamujem, tako da ono, stvarno nemam razlog da pitam igricu. Imam veliku podršku, vidite ljudi koliko vas je tu. Tako da ono ljudi, veliku podršku imam od vas i baš nemam nikakav razlog da pitam igricu. I hvala vam puno svima od srca ljudi. Ja lentam u lobiju, gledam 400 ljudi mislim ono. To samo pokazuje koje ste vi legende. Roki, drži mene Roki, na mene, na mene. Tamo, ne vredi ti ići, 5 ljudi tamo. Jebe ljudi. Meni je žao što ne mogu kako se zove... Što je FPS, ne znam iz kog razloga loša. Ajde ko ovaj mobil teksture, ne biće s njima da bude bolje, sad ćemo nivu. Moram malo da izrenderu igrica prvo. Let's go. Meni iskreno nije baš FPS onako... Pazi, imam samo sjepi tester. Prvo sam zbog toga... Da, pa da, pa da, pa da. Koliko imaš? 120? 100. Ti da imaš i 100, tebi je opet isto, razumeš? To je toliko dobro, brat. Bez jebanca, sad to meni za komp treba... Ne znam, brat, 200 FPS da ja ne bi... Ja full brapice. Seri. Seri. Oni se pucaju tamo. Ajmo mi njih da Roki našibamo. Jebi ga ljudi, mislim ono, nemamo svi isti komp, ono, jebi ga. Ja imam ljudi, ja imam za novi komp, ja imam, mislim ne za novi komp, za ove komponente koje mi trebaju. Šta je problem? Jedan dead. Crack. Bro, zašto ulaziš? Najs, ubisam dvojicu. Ti na meni? Gore knock on league, mora ga finisham. Na meni je, na meni. Jaka pe, Rocky. Na meni zero ping. Kako, zašto mi uvijek fightamo s drugim likvima? Jedno tebe čeki. Nice. Bro, kako ne kapiraš da ja odade, mogu više ti dijelati. Na meni, ok, na meni. Ja nemam emo. GG's. Dead. Čele. Ja
sam ljudi god, ja sam god, ja sam god. Nećeš, bratski, nećeš, bre, ti na mene. Oh, šta je on imao, alo, da ti znaš, alo. Ljubičasti primal shotgun. I bolji mi je FPS, Rocky, znaš da im bolji FPS ovde. Ljudi, se vidi GG u chatu, alo. Dakle, to sam vidio da koristi performance mobil na FPS Prime Finals. Znaš ko? Naš kod, naš kod, naš kod, ček se še. Ne mogu setin lika, vrati. Gledao sam ga juče, bukvalno igrao ove settings. Znači, ono, god su settings. Ljudi, udarite svi like, svi sub, ljudi, koriste moj kod u item shopu. Puno znači, ljudi. Puno znači. To je kao da donirate, bukvalno kao da donirate, znači, eto da vam kažem isto tako. Ček da zemo ovo. Plavi ovaj što sam mi čitam. Mnogo je lepše, Rocky, ono, ne znam, nije sad nešto kao clean FPS, ali mnogo lepše, brate. Ali ružnije, brate moj, kad gledaš kao gildo, brate, liku u boksu, pa ništa ne vidim. Dobro, malo treba da se potrudiš, ali nije mi... Nije kao da je nešto mnogo gledan kroz gildo, ne znam. Ok, nice, aj, ovde daj big. Može mini, pa ide mu prije. Tuđe vam. O, čekaj. Dva sam dobio, šta? Skontro. Tri od auta. Četiri. Rocky. Pet. Šest. Šta? Šest bilo na aukta. Alo? E? Familiju prenesi. Spaz, ma... Ajde... Imam 230 golda. Imam 230 golda. Dobar, evo ti ovo, vidi. Kako hoćeš, kako hoćeš. Hajde, ajde, može, može. Neće želim. Imam golda da bridam. Ajde, hvala ti, hvala ti. Zna Rocky ljudi da ja streamujem po onom. Što ne kopiš bolje komponente, buraz, zašto se ne otvori trgovinu Nemačka? Nisam ja iz Nemačkih kontakta, ali ovde je preskupo stvarno. Nisam luda dajem toliki novac u Srbiji. Da dajem 1500 € za grafičku kartu, alo. Mislim, nemam ni toliko da se razumem, a i druga stvar... Cringe mi je davati toliko par, ono. Pa ne znam kolika će da bude razlika u FPS-u, neće to biti nešto previše. Biće bolje, ali ono. Mislim, možda, možda i hoće da bude, ne znam, ja kenjam. Vi znate koji imate dobar komp. Super. Gle, gle. Aj, niste. Jaaa. Gle, gle, odi vam. Bak, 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 bak. Ljudi, World Cup nače. Sam mislila, ono je endgame, rotiraš kao koškom. Da, jebote. Gledaj li kao mi šta je ovo, what the fuck. Samo se čuje kako, kako. A da, ona može beskrom, samo bude živa. E, tamo, riskiju. Ne, možda se ubije, možda se ubije. A možda se ubije, ali možda da bude živa dok je niko ne ubije. Jebote, čuće se ovo. Što radi, ali? Što radi? Take a zid, please. Što? Da. Oh my god. Ajde, možda uzmeš kill. Killat ću se ja ipak. Oh my god. Sam bez. 105. Dead. Nije ovaj shotgun baš nešto. Komp. Pate ga. Da. Pa ne znam. Mislim, dobar je, ali samo u boks. Ovako, van boksa nije. Ako da ga pucaš na dalinu ili ono što da ga pomaga, mu sušiš bilo. Šta je ovo, Raki? Šta? Šta je bro, što sam dobio? Pa. Beres, brate. What the fuck, yo? Ljudi, šta dešava s igricom, bukvalno ubacili su neke ludačke ovako. Najče ponovi. Hajde uzet ću ovo, brad. Gde lupca od onog drugog? Tu je negdje dobro. Ovi su bili hard stekan, iskreno. Dobro su igrali još. Najče dobro. Znači. Uplavi pompima obacit ću, sada bude da moj.
Nice, ajde. Crafti ga. Craftaj, najjače crafti. Koliko ljudi se isplati, brate, ovaj season igrati, alo? Kako ti je sezona? Super, ljudi. Super je sezona, samo moj FPS nije uopšte super. Ha, valjči, ne znam, ono. Ena i fajtis tamo. 22, nice. Ljudi, večeras igram skrimove, ljudi, jedva čekam to da imam. Da nema. A? Ima, igra sam sinoć, igra sinoć. Ima i Verox i sve. 22 white, ne, moram ja uzeti kill. 33. Jedan kill, jedan kill, bro, jedan kill. Imam se. Jebi ga. Pa ćemo da nas ovi... Jebi ljudi, mislim, nije meni takav FPS off-stream, razumete? Ipak ja streamujem sad, razumete, ali ono, Kraken jedan dolar, ok. Ok, nice, nice. Ima na hajde, ja sam na hajde. O, ovdje ima mnogo baza, bro. Jedan umro, tamo. Tamo mi je. Guše je jedan. Znam. Zašao. Tamo je. Ah, ali L2, brate, svi ljudi ste vidjeli kako holda L2, brate, dok mu upadam u lok. Oh, it's so cringe, brate. Ne može, ne može. Ne vredi, brate. A moraš da zameniš switch, brate. Oh my god, brate. Ili holda L2, brate, van pumpa me s plavim pumpom, brate. Gledaj ga. Kontroleri, da, pa da. Braće, kontroleri. Bravo, Rocky. Čuješ tog, taj L2, taj L2. Gdje sad? Evo ga, smoke. To je taj pro, brate. Pro player, by the way. Jebi ga. Čiži. A se da daš mi je? Ma ne, debil neki. Lik ruki nema, nego samo stoji me. Jebi ga, ja sam upokao retar, brate. Ne mogu ono... A, brate... Mogu da uzem robota sa ovim detaljnom, može? Ajde. Uvijek ti da ga imamo lupi 200, brate. Kontrolirski. A, da, brate. Znaš kako stoji mjesto kao retar, ono. A nije mi jasno, brate, ono... Ljudi, pozdrav sve ljudi. Izbacili su snajpere, da ljudi, to je iskreno najbolje, brate, ona, najgora sezona, ne najgora sezona u istoriji Fortnite-a, ne znam da li si rekao da je najgora ili nije. Ljudi, ako možete koristiti moj kod u item shopu, puno znači, znači ukucajte svi i hvala vam puno svima ljudi. Šta god da uzimate iz shopa ili battle pass ili tako neke bolesne iteme, kao što je na primjer ovaj sa detaljnom lik, znači šaljite ljudi slobodno na Instagramu i to je to, ja vas sve ripostam. Ko pravi skrimove, skrimove pravi, kako se zove, skrimove pravi, ne znam, imate ono, Verox, custom i tako dalje, neki, ono, sub custom i ono, šta znam. Još uvijek... Svi će pravit... Hm? Svi će pravit naredni 7 dana custom i dok se ne resetuju pojeni. Da. To jest. Jer kad se resetuju, tad priči full traja, tad nemaju vremenska. Dok se ljudi u krenu. I kaže ovaj lik, Rocky, brate, nova sezona, ja dobijem kjeca, ali igra mi se sezona. Kakve, brate. Ma, super je sezon, alo. Ja sad off stream idem tamo da ih šitam. Znači, da ih šitam off stream. Bez prdnje, ljudi, znači, bez prdnje idem da ih šitam off stream. Off stream će biti mnogo lepše, brate. Andros, nisam, brate, nisam kupio, ono. Čekam, ljudi, rekli su da se kraje marta otvaraju trgovine. I onda će sve lepo. Gde si kočio? Rocky, halo? Idemo čekaj, pa malo si rano skočio. A, znam. Aj, idemo, kako se zove... Slušaj, ovde, aj ovde. Ma ne, opušteno, nego samo da znam da idemo. Meni je potpuno sve jedno delan damo napad. FPS mi je svuda isti, ma jače. Gledaj do kidare, da li me sprdeš? To ide tri tima, alo, pet tima ide, beži. Beži. Šta je ovde, Rocky? Ja vam zabalo let. U, brate, šta je ovo? Dođe ovdje, video, ja ću ovdje idem. Fuck, brate, real, 3 tima. 4 tima. Ljudi, kidare se napalile, ne znaju šta će, znači. Novi tiltud. Novi tiltud. Bro, kako... Gleda i na ovdje. Ma da. Pa niče, šta je da ni pojeni baci iz kempa, ali da je družim. Ne, oni će otišli po spazover, znači. Dobre.
ne znam ljudi, ono... Iskreno mi guči što ne igram, što igram na lošem FPS-u, ono. Iskreno mi guči, ljudi. Šta da radim, ja sad sam ovoga. Evo ga sad, ne sad. Ne znam šta da radim, ljudi. Ljudi, igramo skrimove, ali uživo. Okej, neko je ovde kod nas. Jesi vidio, kad uđeš u čoveka, mislim ono da bountyaš i to, se zove dobiješ ponekad legend scar, dobiješ 100 materijala, ja sam sad dobio 100 metala. Ne znam. I ovaj čest dan, ti imaš da pecaš lojo. Jel? Šalnicu. Kaj si rekao? Kaj si rekao, imaš da... E, nema ovde često, vrati. Shotgun, dođi na big, dođi. Ja nemam gun, ne znam. Ok, jo, stvar ne znam, imam ovo. Moraš mi nekako da hard. Evo. Sada komada. Ali moram nekako se letim u facu, Roki, razumiš? Znači moram nekom u facu da uđem da gubim, ali... Razumem. Oh my god. Tamo su se fiktali. Fiktali, neće. Fiktali. Čekaj, ovdje imamo... Kako je, kombo, ovaj god kombo. Auto ide se zaletim u njih. Zaletim. Što je način, na streamu se Roki vidi da nema max FPS, brad. Ne znam. Meni se je teško vidjeti, pa sam 85 Hz, pa meni ti da je full na sebe. Da, ona, Roki je isto sve vreme, u endgame lika. Alo, shotgun, Roki, shotgun, dođi. Ajme, tamo sam zletio njih, molim te, oni će imati spazu, ali... Ne. Moram shotgun, to smo ponovio. Jebe ga, Roki. IQ minus, šalim se. Zero, metko vidi shotgun, familija, dropaj. Če, ajde. Under financer, thanks. Jedno da mi se zabodem u facu, ali molim te, samo kempaj. To je ispred tebe, to što, iza ovog zidu. Če, neće da očekuje, ne, on nema prestaje, brat, ja sam još crni. Če, samo chill. Samo chill. Dođi mene. Vidi, čuje. Dead. Nice, ima spaz. Hold it, samo hold it, izvijem. Dekid. Ima jedan spaz. 70 white. Dead, shit, bro. To je da su im toliko spazova, brati. Ne znam, pa to ti kažem, ove free spazove. Nije, kako smo ja ti gledali. Daj mi. Daj mi jemo za spaz. Splika. Kako smo i shitali, jel? Sve opadamo u vomi. Svičamo što da gledamo. Dobro jutro, božo. Sto. Jaj, bože, plebi. Šnitali smo i hard, alo. Ljudi, followajte Insta, brate. Followajte moj Insta. Zdrci da kušamo, imamo ove drci i to. Sad već imamo sve. Može. Ja imam 4.05. Ja sam dobar. Ljudi, znači, moderatori, molim vas, ko je moderator? Božo, ako možeš samo link od Instagrama malo da ispamaš da ljudi followaj. Ljubim ti. Ljubim te. I spomaj kako se zove, ne znam... Evo ti ovo. A? Ne, na dva klika, naš no... Hvala, bre. Evo se dropa. Vidite još. Ne treba, imam maksa skoro, no. Hvala, bre. Ne može više moji dva klika da se dropa 100 nego 50. Ej, doći, Roki. Neće skonti, veri mi. Daći. Brzo. 3, 4. 45 dink, nekako, 30, ne? 30. Rekam se, došli dropa. Vidio sam. On je high jedan, pazi. O, ima spaz lik. Ovo je lik je dobar. Da, jao, brat. Gdje on? Samo ti bandaž. Desta! Bravo, dobro. Ovo je dobro. Dobro. Dobro, dobro, 130. Držiš? Dobro. Bravo, bro. Ja sam izašao na onako na IQ. Na IQ, neće kao. Moj IQ. Ajde, se smijemo malo. Čekaj, ovaj dance. Ma, počistili smo izre. Čaj. Veš su mi počistili. Try to match up. Ovo je mnogo toksičan dance, brate. Imaš samo za... Ma, ti pa, samo traži.
Samo malo. Jel malo? Hvala, familio. Crafting na zelenu M-ku. Bam. Bam. Shitom. Znači shit. Ljudi, kepali smo sada. Kepali smo sad, idemo da vidimo game, ajde. Nije se zvrno dobro za kompetitiv buraz, gdje nije dobro za kompetitiv buraz, gdje nije. Platiš kukašku, ja vidim i gdje mi nije dobro. Bar mogu da vam pampam nekog jeboga života. Mislim, mogu i oni mene, ali jebiga. Ma braće, verite, ono, sezona nije dobra za FPS, ali tako je početkom svake, tako ono, jebiga, ono, ja se navikam na to, kone. Zato... Svaka sezona se hvati. Da. Zato ogi kad upali igricu, pa kaže, u šta je ovo, mak se... ne... Šalim. Sporam se malo ljudi, naravno. Ne može Epic Pump da daje 200, ali dobro, sve jedno, brate, ono. 200, ja kažem 200 kad pogodim lika onako 150, brate, ili kad ga onako van pumpam, nebitno je. Da sam ga pogodio 30, sad kažem 200, konti, to je taj hype. Jedan metak, to ćemo lupio 200, a i to 190 kad mu pogodi Rocky, to će kao 200. Da, alo, moram da vidim FPS koji je Rocky, mams. Neće mams. Gle, obrat. Ja, 160. Gle, obrat, 144, a dropa koda ima, ja ne znam, recite, evo. Ljudi, oni mene skamaju, ljudi. Alo, bez jebancije nas skamaju, ljudi. Latiko. Si vidio što možda ubiješ ovu kogošku i da daš ovim vukovima, Ne, što? Nemoj da daš. Šta? Ovo, brate, pripitam još vuka. Šitom. Chilling. Chilling hard. Si restoji pojeni, ne znam, brate. Koji procesor imaš? Ryzen 7 2K7 stick. Čekaj da vidimo da li ima neki chest. Chest, chest, chest. Thank you for a big chill, boys. Ljudi, vreme da se vam pumpa, ali obećam ljudi da sad ću igrati pažljivo. Žaba, dođe vam. Kako skače, brate. A ljudi, nije ovo 144 lock, ovo je onda do sezone, alo. Chat, ovo je do sezone, nije ovo do FPS. Znaš, Rok, imam locka na 144, nema šanse da ovo. Nema. 160. Ok. Ma nema, nema šanse, znaš, jedan taj FPS, ali nije, nije to to, nema. Ma ne, ma koji je ovo, da je ovo 160. Nema šanse, brad. Ovako je, 160, ubij me, molim. Ljudi, ovo je do sezone, chillite, braći. Kao vi, vi nešto ne chillite. Spremam se. Najveći propalicu ulazimo još... Vidjeli kao ispred? Gdje su? 22, 33, 22, oh my god. Beži, beži, beži. Dođe, dođe, na bače, dođe na bače, dođe na bače. Dođe, please. Hoće da sruši bač. Kidara mrtva, ono. Imamo da bi... Prije. Jedno, jedno samo sruši, samo jedno. To. Još možeš još jedno. Na haju, bušu, 100% bušu. What, kako to nije stavio? Ne, pogledaj. Au, dođi, Viki. Sam na odres, imam, mogu da rosu. Ti si ne misli da će da radi, kider. Ha, ovo neće pušu, gle. Ne. Ne, molim te. Evi, gdje je dobro bio. Nice. Bro. Don't cringe up. A ve, daj brate, ja novim, ja novim, ja ne mogu. O, bojice s fazovi, pa što da ne, brudi. A kako sam mi opet na dva tima i kam bi ja? Ja krećem koliko mogu za tebe, bro. Ve, daj, daj, tim, prešao, daj, mogu. A kako smo mi uvijek na dva tima, ja se triggeram već, brate. A meni je ceo tim, jer ne mogu. Ajde, ovaj kid neko odjebe više, vrati, kojima je ono. Pazi, uđi, uđi, samo uđi, samo uđi, samo uđi, ja sam lopin. Zdaj ga! Gosa! Nije, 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 Rocky, Rocky, leđe, Rocky. Leđe! Sto Rocky, jedan? Rekan! Nice, ovaj moj. Chile, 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 healaj se, healaj se. Da, ali sam zira me... Šta su ovi fajtovi, bro? Gdje, 200? Chile, chile samo.
tebe sam, nema mjesta ništa. Doći, doći. Zero, tako sam zero. Jebi ga, doći, evo ti. Lola, leriš, ja sam ono, tko mi došli. Ajde sam uzim, ne. Da, da. Hvala nas. Oh my god. Opravo, leriš, čas. Nice. Da, našao sam prešli kiba, ali... Gorim. Devedeset četiri, čili? Sada je dobro, molim, molim. Rekam! Ma ne mogu, ne mogu gore. Šima. To sam za 2 sekunde. Gdješ imam vajt. Ali please, the first prime jebeni zid jebot. What the fuck, brate, moj ping je najgori u igrici, ono. Ljudi, kune ja se, 60 pinga i 240 hjerca. Najbolji igrači. Ovdje su. Znaš da ne možeš da uzmeš zid i chillaš, brate. Ovdje. Ajde njih, ajde njih. Pazi. Krakan! Imaš neko? Sorry, za silove sam, mail je... Čekaj, imam 3 builda, 5. Čekaj, čekaj, dropam, dropam. Ne, ima maci, ima, čekaj, idući dole. Kaj? No, ima kitu. Sad ćemo, sad ćemo. Imam 5.05. Dobar sam, dobar sam, dobar sam. Opi, najem ti dalje u igrići, ali sam dobro. Ljudi, ono, holy cringe game, brate. Svalim, mnogo što našao ovaj... Najgori ping, pa najgori ping, Ogi. Šta kenjaš, brate? Mislim, nije Ogi do pinga, realno, brate, nego je do jebenog FPS-a, brate. Tebi ne bi mogao ovdje duza zid, to je bez zabanca. Zato kažem, 204 Hz i 60 pinga, najbolji igrač. Zato Ogi najbolji igrač. Najjače. Imaš pixel, ali? Ne. Kako, Ogi, uvijek Ogi, ovaj Ogi, mrtvi, ođe. Uđe, neće. Ođe donaciju, neće, brate. A neće. Neće. Znam se. Samo 50 euro. Ima da negdje big, brate. Ne znam. Meni lik iz Kine uzimam bez problema. Ogi meni ne uzima, meni holda, razumiješ? Zato što ja nikad ne držim zid. Najjače, Ogi, nisam ja u toj situaciji. Prvac. O, please, big shield, ajmo, Ogi, za tebe. Aj, nema šta, Ogi. Shit, najjače. Ja nađem ovdje dole. Ma, brate, moramo da lootamo, nemoj, nemoj. Ti, nemoj, Rocky, stvarno, dosta mi je da fajtamo 5 ima. S Morillom. 30, 70, dobio 115. Low sam, low sam, low sam. Ajde! Ne, ne mogu da dobijem jebeni shield. Ja sam full ogrom dole, tražim shield. Ok, ja spavam. Potrazi za shieldom, najjače. Ja imam 10 pinga u gameu, ma, ono. Svaka čast. Još. Eto, sam ja dobio. Čudno, imaš big? Nemam, možda. Ne znam šta ti je trebalo. Ma, svi su oni ga bili po 100 od mene, brate. Znači, ti si neki gasler ovdje, a? Najjače. Doći jedi metki, Kroki, doći ovom, doći ovom, brzo. Ja, ima, ima, ima. Ajde, uzeti ja metki. Ostavio sam Primal SMG, ako ga neko vidije, vidi, dobit će po Primu. Šta? Pušam da vi. Ček, ček, 5 sekundi. Ma. Krenu se, krenu se. Samo nemoj da izlećiš iz boksa. No, ne, pušam. A, ja sam kuda. 31. Nemoj ruki, nemoj ruki. Pije big shield, pije big shield. 20, dobro. Ja na hajtu, Roki, slobom dođi. Čao. Mene ovdje mi se izgleda. A, 20 damage-a, buraz, ono, what the fuck, jebate. Spaz, by the way. Ulazim. Čel, čel, čel. 16, okej. Vam pa drugi. Čel, čel, mogu se heal, mogu se heal. Mine, mine. Zagradim se. Brate, jesi toliko dosadan. Noka, noka! Nice, uzimam spa damage. Ovo je čast. Spa damage. Pa je dole, sigurno. Evo ga. Sve će, chill, chill, Rocky. Bro, kako si ti pull, ono, what the fuck. Kakav outplay, alo, ljudi, se vi, onako, u chatu, ne znam, brate. Zajebancija, najče zajebancija. Što imaš mobilne teksture, pure, zato što nemamo svi 20 cm, ali svi. Ne, zato nemam.
Zato sam i stavio, brat. Ali Ogi njegov mim sa 20-70. Bura, stani, neće da brzo trče ni kontelan. Fuck. Evo ga, Rocky, najzad da mi šitamo nekog najjača. A Buraz, da sam ja njemu dilao po 100 damage-a, ja bi njega davno ubio, brate, nego dilam po 20 damage-a, ono, i onda on živi, razumiješ. Ali opet je to spaz, tako da. Ovi Primal SMG, ovako bude imao u screamovima, ovo, heartbroken. Primal Rifle, isto. Iskreno, brate. 36, tako sjedi nešto u glavu. Da. Na haj se popneš milion metova filma, sam učinom... Rock 27, izvinjavam se. Alo, dođe vamo. Vidim kako sam nekako. Shit, pa. Hajde, ne izbilda. A što, neće mi trči, buraz, na kom jeziku sam, brate, na Čirilici, ono, what the fuck. Čirilica, please, fuck off. Najjače. Vidi, vidi, kidove. Pod, Rocky, pod. Vice fight ponovo, on je dead, pa god. 21 crack. To je to, dead. Shit, to, nokan još jedan. Dvojicu ubio. Da. Trojicu sam ubio. Trojicu? Ubio sam još jedan, četvoricu. Neće, sedmoricu, najjače. Biramo. Kao sedmoricu, najjače. A, ne kontam, kidove, ne kontam. Zadnji dvoje, ovo. Šta je to? Šta je to? Šta je to? E, ako oni imaju 5 kilo, a ja ne kontam. Nema snajpera. Ovo je kokoška, jebote, ja mislio lik, alo kurac. Žabe, sinisa, nema snajpera. Ali mogu da se indu i pogodim, brate, na daljinu što ne... Koliko je dobar season bez snajpera, kunem ti se, alo. Prosti season, nismo prošli u granci, jebene, najče u granci. Gledaj ti njega. Nemoj da nas ovi ubiju, Rocky, ja ću delete game, znači. Ma, smara, jebote, dobro zon. Šta? Onda vidim gde sam, brate. A, jasno. Healam se. Teže, prije minute. Imaš Viki? Minute, jedan? Ne. Dobra. Ajdemo gore. Stvarno. Stvarno, ljudi, stvarno ste zajebali život. Rekan. Bajes. Rek. Jan HP. Brate, kako je to izletanje, alo? Jan HP. Pazi, ne drugi ne kaca, Rocky, please. Da, dobijem da ste svađa. Nemac, nula bilo. Nula. Dead? Nois! Nula frame, bajde. Veno kuće, mamicu mi je najjače. Koliko si imali kilova, Rocky? Ja 19, ari... Ja sam imao 4, mislim slabo. Koliko smo mi on fire, brate, to nije realno, ono, neću. Ljudi, jebe ga, mislim, FNCS winning season, šta da kažem. Best guys, znači. Ljudi, uđite svi u item shop ako možete i ukucajte ovaj kod, ljudi. Aj, ali ukucajte velikim slovima, čisto onako iz gasa, kontate. Puno znači, ljudi, tako da ono, bilo šta da šaljete. Ljudi, evo, piše vam dole, znači, kako se zove Insta. Evo ljudi, gledajte u party chatu dole, najče party chat. Evo ljudi, ovo mi je Insta. To followite tamo na Instagramu i tamo šaljite ljudi sve ono. Idemo quick game da odigramo, čak ideje. Šta mogu da uzmem sad, brad? Gde smo lendali, dosta kilo vas smo uzeli. Buras, da, lendali smo ono, ne znam šta ono, šupa, najče. Šupa. O, gle. Ođi, kam i kurva, najče. Pokaži im shop PLZ. Evo brate, pokazat ću im, evo brate. Šta ne znam. Evo ti shop, imaš Starbond je u shopu danas. What? Okej, to nisam skontao. Ne kontam što ubacuje toliko brutalnih skinova onako odjednom. Da, nema ljudi svi pare, brate.
Mr. Ali Park. Sarah Connor je, brate, brutalan skin. Da, joci, ja nisam... što nema. Nisam je stavio, brate. Nisam je stavio, neće. Da je Iguana, ne znam, brate, nikad cuka. Šta nisam? E, da, Iguana će da za 5 minuta streamuje fazon. Samo idem. Nakon ovog gema srbujem. Ma daj, idemo mi da bacimo kojeg... Ljudi, ja smo stigli do 1k lajkova, ljudi. 1k lajkova, hvala ljudi. Doktor. Doktori. Prvo, dobro jutro. Streamalo on dalje za trovo, ili? Pa, ono, napravi pauzu ovaj mjesec. Zato što moj YouTube je, znaš da je 3 dana za redom u trendingu na YouTube. Onako po 1k ljudi ima 5-6 sati, onako. Ajde svi, donirajte Luka, doniraš ti buraz, neće. Znači, nemoj pisati, donirajte kad, ako ti ne doniraš, kontaš. Ja prvi ljudi doniram, Simona. Jebi ga. Ja sam donirao mnogo, mnogo ljudi. Oko 100 je sam donirao sad u zadnjih 20 dana. Različitim streamerima, jebi ga. To je ljudi, treba pokrećati ljudskost ljudi. Znači, nije pojenta samo da mi imamo, nego da damo i drugima ljudi, razumete, kojima je potrebno. Trendu si mi. Ma, to je recommended bro, ali trending je... Doniraj ti, pa jeste brate. Mislim, šta znači, aj donirajte, ljudi donirajte. Kažeš ljudi, aj donirajmo. Ima razlik ljudi. Na primjer, u ratu kad kažu... napred junaci, bolje reći za mnom junaci, razumete? To je mislim ta priča, znači, ili svi, ili niko brate, to je to. Koji skin ti najbolji iz Battle Pass? Nije ljudi, ima se može sada, nije ima se može se, nego se radilo ljudi. Radilo se i zahvaljujući vama sam ja stekao određeni uspeh i ja to volim i druge da častim, razumete? Kao što ste vi meni pomogli, tako ja volim nekom drugom. To je zajebanci ljudi, to je poenta. Imamo jedan tim. Nice, ajde šitam no, vratim. Na tebi, ja? Sam dead, nemam gun. Okej. Jedan air, ali... Duo je na mene. Idem, idem, ja trčam. On će možda pamet, da vidim pamet. Šta, gold? Ne, gold lego. Možeš ka meni, možeš ka meni. Samo otvorim vajte. Jurete, jurete te bro, jurete. 100% jurete. 37 vajte, 37 vajte, 42 vajte, 42 vajte, jedan, čeče. Ode meni jedan. What? Oh my god. Dead. Bro. Čeče. Odel! Dead. Nice. Ljudi. Ovo nisam znao što treba, jel, sorry. Ma ne. Nisam znao... Nisam, skoro sam dve. Zato što mi izletao lik, to je bila fora, ono. Nisam očekio da će mi izletiti. Nice, ajde ovde da kraftamo sada. Neće da kraftamo, doći. O, ti to Rocky i eksplozivno. Eksplozivno, voda. Če? Malo metala, nema vezu. Ajde. Sve da će ovo. Brate, što hejtam što mi ne trči brzo, jebeni retar. Znači. Skupio grafu, nisam je, nisam. Zeleni, daj vam. Daj vam, znači. Daj vam. Sam ja neka stoka. Nisam, ljudi, uzet ćemo, brate, uzet ćemo, valjda, jebate. Sve zavisi, ljudi, vidite da se zatvaraju. Srbija se zatvorila na dve nedelje, ono, ne znam ljudi, ne znam, takve su okolnosti, ja bih, mislim, ja mogu da streamujem, ne, meni nije teško, meni nije problem, nego hoću onako da, brate, da mogu da klačam svaki fight, ono, razumete, ne da zbog FPS umrem, ono, to je meni malo shit. Dobro. Jebi ga. Probi rak i skupiš one za kraftanje. Da. Ja ću ovdje da lutam. Znaš koji ih imam? Ne. Trenutno. Da, kad ovako imamo ovaj zeleni pump, 50 golda dobiješ na početku, bridaš tvoj pump i samo s 4 ova metala možda bridaš u epic god. Stvarno? Da. Da, brate, da. Sad mogu da bridam kako se zove u plavi. Da, plavi još ono. Bridaš plavi pump i posle iz plavu u epic. U epic, da. To se baš sad uradim. Da, pa to sam ja radio prošli game, tako je, ti sigurno 30. Ano, gasi, da. Ne mogu da gasim. Ne mogu, završimo game pa ću da ugasim. Ne mogu, šta to znači, šta ljudi? E, sorry, gasim live, what the fuck? Si rekao odigre? Što nisi starta live? Ja ću skupiti, farmaj mjesto. Neće ništa bude opušta. Nice. Imam 8, nice, imam za pogledicu. To je malo retardirano, mati, iskreno. Evo ga, imaš 4 ova.
Da. Znači biti face reveal, bit će ovo, bit će, bit će, što neće, daj, daj ovo. A ljudi, nije face reveal, reveal, kao reveal, konte, imate vi moju sliku, na primjer, na... Lopaj bi ih. Imate svuda, ljudi, ono... Šaljite vi meni na Instagram, mislim, nije to sad face reveal, ono... Videli ste na sigurno od vas nekoliko iguane, ono, nego ono... Nisam streamao još uvijek s facecam, to ću da radim, ono, nisam do sad, ono, mrzalo. Jevi ga, brate. Aj gas light, bukvalno ljudi ono kao, aj gasi sad ono. Kako brate, kad sam uzao spazi sve ono šta? Dobra, ajde da me platite. Neću me plakati, samo će vas ubiti. Aj, zagriz ti malo fino, da možeš da klapiš. Znam, sad će se vam završeno. Rocky? Da, fanovi. Jebi ga brate. Dođi. Ti da si bio pametan, rekao bi da streamujem ono. A jebi ga, mislim, jebi ga, jebi ga, a jebi ga, jebi ga, jebi ga, jebi ga, jebim ti matru. Najjebk se, alo. Proćio, jebi ga, mora bijem vigonom. Nije dobro. Spran se. A onda mlađi brat Čepi gore. Čepi. Da, da. Možeš pogledati DM, ljudi, gledam svima DM na Instagramu, što je najjači, jedini sam streamer koji to radi, alo. Da, jesi, jedini streamer, jesi. Da, jesam, bukvalno, ja imam... Ja moram ovaj minis i 3 često otvorim, nemam ništa. Sorry, brabo. Ja. 6 minija. Šta bi tebi mini? Jedini sam streamer koji odgovara na svaku poruku, ljudi. Šta u request? Ajde uđi, brate. To su sad nove poruke, sve sam odgovorio. Ajde, brate. Brate, on ulazi stvarno na Instagram. Ti si lepo, brate. Mamo. Šta request je, buraz? To je sad novo. Kad je posle? U 8.39. Pa šta hoće, buraz? Evo li koji je rebootali se? Skočao stream u 8, tako da ti... U 8 sam star. Sve odgovaram. Jeste, laže. Najjače! Biti ćeš ubiven. Najjače. Ubiti. Na dist, ma šaljite da oćete ljudi, ono. Svuda gledam. Evo ljudi, to je razlika, brate. Vi mene suportate, ja imam za to... Kako da objasnim ljudi... Uzvraćaj, znači. Levo auto. Stavi sreni, ali dođe na high ground. Znam, ali su levo od nas, nikak je close. Ma znam da su levo od nas, brate, ali ima još jedan tim. Aj, debili, gledaj, gledaj. Vidim, znaš. Možda i nije, možda je stvarno slepat. On je stvarno slepat, Rocky. Puće, jedan, puno ti si jedan. Pucam ovog druga okaza. Zašto ne radi sprint, zašto kibar, kumara, znaš, kumara. 46 da bi drugi. Da? To je debil, ovo je debil. Nice, thank you, bitch. Bitch, what the fuck? What the fuck, još proziva. Ne, to sam slučajno rekao, mamu. Znam, bre. Dole kid. Te. Znam, bre. Te. Evo gade, To je, Rocky, pazi. Oh, you shit on him so quick. So hard. So hard. He could not believe it. Najjače. E, dobro, sad. Ajde, no. Ne znam. Najjače, ne znaš. Al saznat ćeš? What the fuck, brate. Banojte me, brate. Banaj se sam. Ali kako si mlađi ti gledan, maš ta sam mlađi, bro, stari su njih. Spravim se. Pije minije, čeče. I mene instant dinko. Samo skempaj sam da popijem jedan biku. Imaš biku? Da. Sam blejodi. Skarvi. Dađeći. Poli ti, idi. Brate, jel si realan? Dođi puše, ono. What the fuck? Sikli, brate. Ja sam jedan opet. Ja, hajt. Mislim, ko teka. Ma ne znam ja. Ja sam na haju. Ja ne znam da ti teka, opet ja sam bio s drugim stranom. Malo si me teka. Inače sam dead. 20 me taga, 50 me taga i njega 20. Petskom. Čilam, ubijam. Ma ja vajbam, brate, nije meni. Ti vik. To je zona, to je zona. Nijebim ti, mat. Ti vik? Ne, bro. Ne, više bih god odnošao. Aj, puci u kola. Pro damage. Da. Aj njih, skač. Ne da pobignu.
Vajte, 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 vajte opet. Mene, vajte pusim, ja ne znam odakle. Take a vault, call a box. What? Nice. Chill ups. Ali bro, nemoj mi davati 9 dinkova, ljubi te brat. Ma čaber, ok, let's. Dođi da metki, please. Ajde ti buildle nešto, harde tamo nešto zabijete. Samo da mene ne spray. To. Bro. Svaka čast. 100 maca imam, 100 maca. Evo. Bilo šta. 2 na 1 su tamo, ajde da mu pomognemo. Da mu pomognemo da ih ubijemo. Evo ovde maci, big shield, spaz ima dođi. E šta je ovo, mit? Ne znam brat, ne znam. Ajde ima njih, ima njih. Ok? Ne, ja sam bezim, sorry. Ma ne, nisam ni ja znao da možete da se prekine uopšte. Ljudi, kako mrzim igru, brate, nešto. Ovdje su, mislim da imamo killazer. Češi. Ispod mene? Ajde njih, brate, samo skači. Čekamo vod. Pa se, nisam, sam. 100. Bravo, doktore, 170. 10. Tek ide dobiješ 170. Znam, nice. Uzimam trust. Dead, 16. Ima, bravo da. 16. Ima sledeći skar gori. Može, kao može. Može. Će ovo biti dva za redom, brati, jel? Ma, trebalo bi se. Trebalo bi. Evo ga krme. Krme. Grang, jeste ljut, gledaj što je ljut. Ajde ti ja malo. Ajde, delovačkom puškom ja. Dovatim. Zabav mi chat, alo, čekaj, mora da uđem u chat. Zašto ne koristiš? Kako da imaš? 525. Ooo, će pričamo kasnije, familije. Dođi od me lik. Familio. Alo, chat, hvala vam puno svima na podršci, ljudi. Najjači ste, znači ubedljivo ste najjači. Idemo, neće zbaviti, dobro. Ovo, brate, ćeš mu na vrh, alo? Ukvalno, brate, ja sam mislio što bi biti. Dođi ovdje, dođi ovdje. Može skoči ovdje, decam, Rocky, o, nisam, oh my god. Ne, sedi. Ja bi nao rekao, what the fuck? Ja te vas 50 metara na zipline, neđe. Jel svaki dan challenge što si daju po 12k XP-a, ne znam bro, ne znam. Če, jel možda se skoči i decom? Nije neka se skočio na zipline koji je suprotan dio se u nas. Na ono što je nemoguće se skočio, što zumeš, ne može. Kako si se čuvao? Da, jebote ljudi, ne znam. Danas je prelepo. God je season, Rocky, reci bre. God je season. Noterao me, noterao. Kek je retard. Retard, what the fuck? Retard, je eksploziva. Halo, mesto je predobro. Mans, mene. Levo li kaj? Imam pravo tamo. Ljudi, znači, kod nas je najveća sprnjica, ljudi. Upadajte svi ljudi, koristite moj kod. I to je to, ljudi. Znači, najveća sprnjica kod nas u streamu. Vibing. Aj, vidim, kretan. Kretan. Aj, može, 3. 24. 24 sa zlatnim skarom, jel ovo zemancija? Nisam da, on će kreće na 3. Na 3. Jebi ga. Ne. 4. Baba. Dokolo dolazi. Neće kao ih probavam. Ovako malo slabiji luk da bacim. Tu je, Rocky, tu je. Vidio sam ga 100%. What? Ode. Šta rade ljudi bre? Šta rade? What? Ovo su svinje. Ja ne znam kao. Healaj se, Borozi. Healam se, brate. What the fuck, jebote? Lik pula heal! Pomer box. Ulazim. A bro. What the fuck, brate? I'm so done. Šim je lik leteo, brate? Ajde, Matija, starti stream. Ljudi, ugasam Fortnite, idem na Google. Idem kako se zove na Google da raidam iguanicu. Jebi ga, šitalni su likovi, iskreno, better players. Najjače better players, najveći botovi. Čekaj samo da im... To je to, ovo sve radi.
Jesi starto? Jesam, brate, starto sam. Aj, čekaj, mnogo ljudi je bilo na streamu, GG. Starto sam live, ljudi! Evo ljudi, palim display capture. To je to. Random. Ide gas, ljudi, ide gas, šta je ovo? Zašto sam skuo na chat? Alo, chat, mi se čujemo? Hello, voice. Čekaj, da ovo nje boli. Alo, chat, chat, chat. Kako je ružan, da je knjer. Spram se, alo. Chat, alo. Jesi čujemo chat? Znači ljudi. Ajde ljudi, link ovdje, uzite svi novi link, ljudi koristite moj kod u shopu, hvala vam puno svima ljudi, uživite mi, čujemo se sutra, igramo sa memberima ljudi, ajde pozdrav sve ljudi, prijedan dan.